veče, poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Pitam za druga. Dugo me nije bilo, nekako ovih sedam dana baš se onako odugovlači dok se ja ne pojavim ovdje. Znam da vam falim, ja ne znam da li je moja divna režija i sve ostale kolege, da li su popravili linije da se mi možemo večeras da čujemo onako lijepo i da porazgovaramo, jer već eto dvije emisije koje sam radila nismo uspjeli da stupimo u kontakt, ali znam da ste mi pisali po društvenim mrežama šta se dešava, Dalila, kad će se popraviti telefon. Ja mislim da je sada rješen i da ćemo večeras imati priliku da eto, nakon toliko vremena i prošla i nova godina i sve što se nešto izdešavalo, da večeras malo i popričamo putem telefona. Kao što znate, u Eliti je palo pomirenje između Janjuša i Aneli i oni su sada već u, onako da kažemo, velikoj ljubavi u kakvoj su i bili prije nego što se Janjušu desila tragedija. Danas je stigao i pas koji je Uroš, onako da kažemo, poručio za Janjuša i uradio taj zadatak da bi mu produkcija obezbijedila to iznenađenje koje je htio da mu priušti i sada uveliko se oni tamo igraju sa tim psom i sve onako, pa mogu da kažem, kao na početku realitija kada su njih troje funkcionisali kao prava porodica. Međutim, znate da Uroš i Aneli konstantno imaju neke svađe i rasprave, pa sada da li će uspjeti da to sve nivelišu i da to bude kao što je bilo na početku realitija, septembar, oktobar, vidjet ćemo, ispratit ćemo sve. E sada da se osvrnemo na to ko je večerašnji gost. Ovdje sa mnom u studiju bit će Tamara Božović, koja je bila učesnica Elite. Da kažem, prije svega jedan dama koja će imati mnogo toga da kaže. Ona je već bila gost kod mojih kolega, ali eto, nije kod mene i mislim da će negdje onako da se otvori i da ispriča koji je razlog zašto ona nije ostala duže u Eliti, zašto je izašla tako brzo, zašto se nije pokazala na način na koji smo smatrali da će se pokazati, jer je zaista jedna gospođa, žena koja je obećavala dosta pri samom ulasku u Elitu. No, dok Tamara ne bude u studiju i dok ne budemo započeli konverzaciju sa njom, ja ću se osvrnuti na prijatelje naše kuće, a tu je naravno Globaltel, koji je zadužen da vi nas uvijek savršeno dobijete i savršeno čujete kada pozovete. Svima poznat broj telefona 0677-300-300. Naravno, tu je i Apolon, bog kućne zabave, najbolje domaće serije, najbolji domaći filmovi, kako strani, tako i domaći, a isto tako tu je program za vaše najmlađe i to sve za samo 399 dinara. Ne smemo da zaboravimo naš Red portal na kojem možete pročitati vijesti apsolutno iz cijelog svijeta, kako iz svijeta, tako i iz zabave, muzike i uvijek da budete u korak sa Elitom, što mislim da je negdje i najvažnije. A dok vi čitate tako vijesti iz Elite, možete da slušate i naš Red radio na 93,7 MHz ili da kliknete samo jedan klik i dok čitate vijesti na Red portalu da tu i slušate naš radio koji za vas naravno uvijek ima samo najzabavniju i najbolju muziku i najkvalitetniju, bez žalopojki i sentimentalnosti. Kako završiti, a da ne kažem ovu svoju čuvenu rečenicu. E, kada sam sve ovako ovo lijepo ispričala, sada je vrijeme da idemo na prvi smiješni klip koji sam ja odabrala za vas večeras. Mnogo mi je bio simpatičan, a to je klip gdje Uroš je nosio maskotu psa da bi ispunio zadatak i Janjušu obezbijedio za poklon pravog psa. Pa da vidimo kako je to izgledalo. Idemo na prvi smiješni klip za večeras. Ustani vam, sad se izblatnjavi. Dođi vam. Vam ostani na ovu. Ustani gore. Ustani gore. Dođi vam, ulazi vam da se osušiš malo. Ajde, ulazi vam, dođi vam. A šta gaziš po tome?
Ne, ne, meni je ovo zaista bilo preslatko i ja bi, ako mene pitate, ovaj zadatak po mom mišljenju nikad ne bi trebao da bude završen, jer ja bih do kraja elite voljela Uroša da gledam u ovom odijelu, pogotovo onako kad sjedne negdje u čošak i kada krene kao da jede sa sve onom glavom od psa i Janjuš koji kaže sav si se izblatnjavio, šta se dešava sa tobom, ulazi u kuću, preslatko. E, kada smo sada ovo odgledali, idemo na drugi smiješni klip za večeras, pa da zajedno pogledamo o čemu se radi. Pa šta hoćeš? Šta hoćeš ti? Ona ne zna šta hoće. Pa ne, ona ne zna šta hoće. Evo, ja bih da priča da poljubi. Nemoj sada, ljuta sam, nisam ljuta. Priči, nemoj. Pa čekaj, brate, kad ja znam kad smijem da ti priđem, bre. Jedan levo, desno, dva izvodiš ili šta? Kapiraš? Noći su moje, sve, noći moje, noći je, sve moje. I vratili smo se, poštovani gledalci, u studio. Tamara se pridružila. Tamara, dobroveče. Ja sam tebe već najavila, ti nisi bila tu. Bila si u nekoj akciji po televiziji. Ne znam šta si radila. Ne znam šta si radila, ali te nije bilo tu kada sam te najavljivala. Pa znaš kako, ja sam dobroveče svim gledalcima i tebi, Dalila. Zahvaljujem se na pozivu. Uvijek, dobro mi došla. Nestašna sam. Ja sam ti kao vetar. Kao čigra. Ma, čoveče, ja sam čas, danas sam u jednoj državi, za par sati prelazim drugu, treću, četvrtu granicu. Već si na sljedećem i drugom kontinentu. Ma kao i svaka lutalica, džipsi, krv u meni, ne mogu na jedno mjesto da boravim dugo. Jesi ti meni dobro? Da ti kažem iskreno, Bogu hvala, jesam. Znači, dobro se osjećaš, to je najbitnije da bismo mi imali emisiju kako treba, da meni gosti budu dobro. Ja njih uvijek pitam kako ste, je li sve okej, oni kažu jeste, e onda mi možemo da počnemo sa programom. Deluješ kao sedativ. Ja? Da. I hoću da ti kažem da sam jedan stih onako satkala u trenutku na jednoj plaži i kažem ja sam žena sedativ. I ne želim da budem relaks tabletica na biljnoj bazi. Ja bih više volila da sam neki sedativ težak na koji ćeš da se navučiš. Ti bi da budeš droga neka. Da, o tome ćemo drugom priliku. Ma ne, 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 mi ćemo sada da pričamo o svemu. Ja moram da se pohvalim, dragi moji gledaoci. Ja sam dobila od Tamare poklon. Ona kaže, ovo je mali znak pažnje, ništa, kako si rekla, ništa... Ništa specijalno. Ništa specijalno. I kako je specijalno kada neko dođe po prvi put u emisiju, evo sada kod mene, i donese ovu kesu, pa ne znam šta se nalazilo u njoj. Ja zaista, znate da sam neko ko voli poklone, voli pažnju. Tako da, šta god se ovdje nalazilo, hvala ti od srca. Meni ovo zaista znači, jer negdje odmah kažem, ta osoba razmišlja kao ja. Ja nigdje ne mogu da se pojavim prazni ruku. Od srca srcu, tako smo vaspitane. Eto, tako, tako jeste. Tamara, ja sam negdje u samoj najavi, dok tebe nije bilo, rekla da si ti zaista jedna dama, jedna gospođa, gospođica, ali eto, gospođa je po bontonu sada svuda. Džica. Džica, koja je zaista dosta obećavala kada je trebala da uđe u samu elitu. I da se zaista od tebe očekivalo mnogo toga i da ćeš pružiti puno više. Međutim, kada si ušla u elitu, tajac. Šta je tebe takvu ženu, čigru, takve građe, tako zgodnu, tako, da kažem, harizmatičnu, puno energije, šta je tebe pod navodnim znacima ubilo u eliti da ti ne budeš ovo što si, recimo, sada u studiju? Hvala ti za takvu divnu najavu. Pa vidi ovako, ja sve što obećam, ja u suštini, ne u suštini, nego da, u istini ispunim. Možda ne iz prve, ali ću iz druge. U prvom trenutku nije mi bila pružena prilika da mogu sebe da iskažem. Ja jesam bila aktivna, ali negde kamere su me zapostavile. Ne zna se razlog zbog čega, ali negde sam nešto otkrila. Ali o tom potom. Šta drugo da ti kažem, Delila, ja se nadam baražu i ljudi su me prozvali tamo, ne znam, to je za mene čast reći Božija žena.
svi smo mi na jedan način deca Božija. Ali, nisam imala prilike da se nadovežem, da se pokažem, jer sam još uvek gledala kako mogu da donesem neki svoj sud, svoje mišljenje i svoje perspektive, a ne nečije što mi se nameće. Hipotetički. Dakle, kada sam izašla iz kuće, videla sam gde sam, šta sam i još više sam se osnažila i ohrabrila, jer za mene je to jedno iskustvo novo. Dakle, ja nisam upoznata sa tom pričom, bila, čula sam, negde sam nešto znala, ali nisam bila taj pomni pratilac koji non stop gleda. A sada znam tačno šta ću i kako ću kada bi ušla unutra ponovo, znači dokazat ću i pokazat ću i ono što sam obećala da ću da uradim, da hoću, jer ja sam žena Romkinja koja je izašla iz šablona i okvira na kakav je navikao ceo svijet da vidi, pa i sami Romi. Dakle, a koji je to šablon? Šablon žene domaćice. Standardna priča. A ja živim u 21. veku. Ja ne mogu više da pratim sistem 17. veka, a hoću da budem napredna. Ja sam zastupnica svih žena Romkinja, ali sam zatajena. Ta moja svetska organizacija žena Romkinja koju ja predvodim, to je meni nametnuto. Postoje ljudi, pisci koje ja nazivam lopovi priča, života nečijeg. Mene su pomno pratili dosta pisci i pisano je mnogo toga o meni, pa čak i jedan roman negde je nadovezan na konto moga života, moje priče. Ja takve ljude nazivam lopovima. A s obzirom da živim u 21. veku i da imam pravo na slobodu govora i kao žena Romkinja hoću da pokažem da ja mogu, umem i znam drugačije od onoga što mi se nameće kao sistem. Dakle, ja nisam žena rođena da samo rodim što više potomka, da budem dobra žena i sluškinja u kući, a u stvari kakva dobra žena, bila bi samo rob sistema. Dakle, ljubav traje prvi godinu dana, čim dođu dečica, haos i katastrofa. Ja sa 30 godina se osjećam kao sa 60. Ali to nije samo da Romi prave od svojih žena, nego dešava se i u drugim nacionalnim manjinama. Tako da, ja kada sam ušla i rekla sam, ulazim da pokazujem jaku ženu, ali ne jaku ženu fizički, već psihički. Ja ne znam da li ste negde nešto iskopali kao priču i kao temu. Ja sam bila stvarno u nekom strašnom haosu u svom životu zadnji godinu dana unazad, gde me moji Romi često napadaju. Ja ih pozdravljam i volim ovim putem. Znači, koliko god da oni mene hejtuju, čast izuzecima, ja imam puno ljudi koji me poštuju, cene i vole zbog toga što jesam, kakva jesam, takva sam i to je to. Ali ima i onih koji se drže nekog ropskog sistema 17. veka. Dakle, nema dekolte, nema pokazivanja, nemaš ti pravo na slobodu, nemaš na izbor. Ja tako jednostavno ne mogu da živim. Ja sam digla ruke od tog sistema i krenula sam dalje kroz život. Kada si ti, izvini što te prekidam Tamara, pošto ovo zaista jedna zanimljiva priča sa tobom i naravno da ćemo pričati o eliti, elita je zaista nešto što je nama prioritet, ali znate svi koji pratite emisije koje ja vodim da je meni uvijek najbitnije da saslušam svog sagovornika i da negdje upoznamo sve ono što nismo možda imali priliku da čujemo u eliti jer nisu mogli da dođu do izražaja zbog nekih drugih priča koje su u tom trenutku bile aktuelne, tako da ova emisija služi i za to malo, da kažem, više upoznavanje gdje će oni eventualno možda i poslije da se vrate u baražu. Šta je to što su, da kažem, Romi koji tebe hejtuju, šta su oni tebi najviše zamjerili i da li si ti bila neko ko je bio u braku, pa je taj možda brak baš trebao da bude po tom principu nekog 16. 17. vijeka i na kraju si ti odlučila da iskočiš. Hoću da te pitam, evo da definišem. Direkt. Šta je, koja je kapisla bila koja je onako ono, da kažemo, prelila čašu i rekla si gotovo izlazim iz tog šablona? Iz romskog sistema i šablona jedne žene Romkinje po kojoj je tradicija navikla da živi kao rađam decu, slušam svekrvu i tako te priče, jeste puklo ono kada je moje maltretiranje trajalo
8,5 godina do 9, gde sam bila maltretirana na razne načine. Čak su bile u pitanju i crne magije rađene i tako dalje i svašta nešto, i batine. Da ne pričam o tome, pričat ću zato što pišem tu knjigu svoga života. U toj knjizi sve piše gola istina. Kako sam došla do ovoga što sam danas? Od jedne male sirote devojčice koja je gledala u izlogu lutke, zamišljala, maštala svoj život drugačije, a sistem joj nije dozvoljavao. Dakle, ja sam postala predstavnica svetske organizacije Žena Romkinja. Ja zastupam prava žena Romkinje, ali s toga moram prvenstveno svoja prava da zaštitim, a zatim ostale žene. Iz kog razloga ovo govorim? Zato što sami naši Romi sabotiraju sami sebe ili nekoga jačeg od sebe. Dakle, ja sam ono rekla, kapisla mi je bila puna u prvom delu moga života kada sam napustila tu romsku tradiciju i jeste bilo 2002. treće godine kada sam rekla stop. Znači, ja ću 2 metra ispod zemlje, a mojim sinovima kad tad treba ću živa. Međutim, ja sam nastavila svoj život sama na ulici. Bilo je tu svega i svačega, zato se i piše ta knjiga i aludiram na tome. Radim monodramu i tražim saradnike koji će mi pomoći u toj monodrami da iznesem onaj život jedne Romkinje, savremene žene Romkinje. Život kontraverzan. Kada sam izašla na ulice, moj život je bio kontraverzan. Jer sam morala da se borim za parče hleba, da ne budem ničija sluga, da me više niko ne bije, niko ne maltretira, a da ne moram da se udam ili da potrčim, ako me jedan ostavio, razočarao u životu, da potrčim drugom u zagrljaju, da tražim od njega spas. Nego sam se izborila sama, sama sam se izborila za danas, sve što imam u životu stekla sam sama. Koliko imaš sinova? Ja imam 2 sina odrasla i 4 unučića, 2 snajke i 1 ćerku iz slobodnog braka, što ja kažem. 3 dece. Sinovi, koliki su bili tada kada si ti otišla? Moj Milan, koga ovim putem pozdravljam, i ti znaš sunce, majke mu, da si ti moje sunce, moja snaga, moja ljubav, moje sve, moj prvenac. Je 97. godište, a David je 99. Tatijana je 2009. godište. Ona, devojčica moja, nije rođena iz čisto krvne zajednice romske, već ja sam Romkinja. Volim da kažem za sebe, ja sam ciganka. I ja znam da će mnogi Romi sada da mi zamere kada kažem ja sam ciganka, ali ja sam to što jesam i za to druge nema. A vremenom ću i otkriti i dokazati zbog čega ovo pričam i nemojte mi zameriti zbog toga. Dakle, Tatijana Božović je moja devojčica koja mi je dala snagu da poletim i zbog koje sam ja opstala u životu, iako me život lomio, izuvao na sve strane. Udala sam se i sklopila vanbračnu zajednicu u dogovoru sa jednim čovekom koji nije moje krvi. Dakle, on je Crnogorac, čovek iz Nikšića. Nikada nismo živjeli u nekom braku da sam ja njega vezala, držala, pratila. Znači, pusti čoveka, nek radi što hoće, kad tad će da se vrati. U tom sam fazonu. Dakle, ja ne patim za muškim rodom. Ja volim da nagovestim i da dam do znanja da je meni stalo do tebe. Ali ako te volim i ti i dalje činiš neke gluposti, ja te puštam. Jer ljubav je kad pustiš nekoga po volji da radi šta hoće. Jednog dana će prepoznati tu ljubav gde mu je bilo bolje. Stoga, više volim da se kaje on nego ja. I uvek ostavljam prva da ne budem ostavljena. Dakle, pozdravljam sve moje bivše ovim putem. Volim ih i ljubim. Hvala vam što ste mi tako divnu decu dali u životu. Jao, ja tebe dok slušam nekako, da li ti zaista imaš toliko umirujući glas i tako to pričaš nekako transparentno i već te zamišljam u toj tvojoj monodrami. Wow! Dok to sve objašnjaš, baš onako, znaš, kad
imam taj osjećaj da te uopšte ne bi prekidala dok pričaš. Ljubim, ja sam jer ti to je. Mnogo, mnogo lijepo objašnjavaš i mnogo lijepo pričaš i jako te je lijepo slušati. Tako da ja te zaista ne bih prekidala, ali ti moram postavljati naravno neka pitanja koja mene, kao mene zanimaju i vjerujem i naše gledaoce. Da li se u tvom životu pojavio neki muškarac koji je razumio sve ono što si ti? Ajde da ostavimo sada, na primjer, tog Crnogorca po strani iz Nikšića. Uvek. Da li se pojavio neki muškarac kojim si ti onako mogla otvoreno da ispričaš sve o svom životu od toga da si prošla, da kažem, pakao sa tim nekim svojim prvim bivšim mužem, pa sve do dan danas i da ti on kaže, ovako da te sasluša i da kaže, svaka ti čast. Ja sam tu za tebe. Jel postoji takav muškarac? Ma slušaj da ti kažem, Daki, ja sam tebe nazvala, Daki. Nema veze. Do srca. Znaš, pored mene treba da stane jak muškarac koji će da razume ono moje ludilo. Onaj koji mene bude zavoleo u onom najgorem trenutku kada sam najluđa. Možda se on postidi u tom trenutku. Dobit će me najbolju. Ali ne kao ženu, već kao prijatelja. Za mene ljubav nije vezati čoveka za sebe i nemoj nešto si uradio u životu, ubiću te. Čoveče, uživaj u životu, neka ti bude lepo. Zašto služe pravila? Pa da bi ih kršili, jel tako? I onda ja saznam ili ti saznaš gde smo da šta pogrešili i vraćamo se. Takav čovek se još nije rodio, Dalila, da mi ne zameri moju prošlost ili moju budućnost i sada ovaj poslednji čovek iz druge nacije, Montenegro. Montenegro, pozdrav za Montenegro. Da, pozdrav za Montenegro. Ljubav jedne Romkinje, moj prvi roman koji sam izdala. Ja se izvinjavam, Delila, nisam imala prilike sad da ti poklonim to. E, pa da znaš da ćeš mi pokloniti. Ali hoću sigurno. Ja ću te proganjati, ja moram to pročitati. Veruj mi da hoću, zato što ćeš biti pozvana na monodrami kada budem radila, ta će biti i promocija knjige, jer ta knjiga neće biti u velikom tiražu, nego će biti na neki određeni mali broj, možda 50, da, 50 do 100 komada maksimum, jer to je nešto autobiografska knjiga, jedna jedinstvena knjiga za jednu ženu Romkinju koja je otvorila usta da progovori istinu. Svaka čast svakoj ženi koja se bori za neka ženska prava moje nacije, ali izvinite, molim vas, prvo moramo da pođemo od sebe, da progovorimo, da prođeš taj put za koji se trudiš da se boriš protiv maloletnih brakova, za našu dečicu, za njihovu bolju budućnost. Ja sam uradila jedan projekat koji nosi naziv Osnaživanje žene Romkinje i njene dece. Kada sam ti dolazila večeras u studio, videla sam jednog moga Roma, srce moje drago, briše šofer šajbne, znaš i sama, duša me zavolja. Bože, daj mi snage samo da izdržim, da istrajem ovo do kraja. Pa znaš šta, samo petoro njih da skućim. Ja ću da budem srećna. Jer meni svetska organizacija Žena Romkinja je samo kamen oko vrata i ništa više. Svetska titula meni ne treba. Jer ja nisam romska kraljica. Ja sam džipsi švesta. Da li ti moraš da budeš u toj svjetskoj organizaciji kad kažeš da je ona tebi nametnuta? Ko je tebi izabrao da ti budeš predvodnik te organizacije, da budeš tamo glavna? Jesi primorana da budeš tu ili o čemu se radi? Ne, nisam primorana, već sam obmanuta. Obmanuta? Da, pokušali su da me obmanu jer nisu verovali. Znate šta, da vam kažem nešto. Jako je sramno i bolno za svakog Roma i Romkinju kada kažete, a šta si izvršio od škole? Znači, u samom startu pitanje je šta si izvršio od škole? Ja kažem ovako, kada smo se predstavljali u eliti, šta je ko završio, šta ko radi, čime se bavi, tako dalje. Ja sam rekla, ja nisam došla ovde da predstavljam svoje diplome i školsko obrazovanje. Ja sam došla da prezentujem ono što radim i ono što želim cilju da dođem. Dakle, baš upravo ti Romi nisu znali ko sam i šta sam. Samo su videli lik žene Romkinje na koju su se nadovezali,
pokušali nešto da naprave od nje kako bi iskoristili em mene kao ženu. A onda sve ostalo kako idu već nevladine organizacije. Ja ne znam da li dalje pričam o tome. Očekivala sam Melindu za ovakav razgovor. Hvala ti, Dalila, jer večeras ispunjujem ono, jedan deo onoga obećanja što sam rekla zašto ulazim u elitu. Da skinem tu sramotu. Jer ako ćemo po ciganskom romskom sudu, izvini, ti ste u mene da omaneš. Uvuko si mu u neku priču za koju ja nemam veze. Niti sam je tražila, niti sam je želala. Krao si moju priču, moga života. Plasirao si svoj roman na konto moga života. Negde si me ubacio u tu priču. Ja kad sam čitala taj roman, ja sam videla sebe. Ti si prepoznala sebe u romanu tog nekog ko ti je nametnuo da budeš vođa te svetske organizacije. I mnogo toga puno i nevladine organizacije mnogo se rade sa ljudima, jer sad ću da kažem istinu, pa nek pukne sve. Ispunit ću svoje obećanje, Dalila, u profilu koje sam dala. Samo jedno. Večeras. U tvom studiju, hvala ti večeras za ovo. Mnoge nevladine organizacije se otvaraju na konto toga što ljudi neki ne poznaju druge ljude na koje osnuju organizaciju. I na konto toga uzimaju se velike pare, velike se prevare radi. A dalje naši Romi po ulicama, kartonsko naselje, od naše dece nema ništa. Da vam kažem nešto, da se Romi toliko zanimaju za školu, danas bi bili mnogo i svi bi bili obrazovani. Ali znate kako se kaže? Romi su rođeni inteligentni, sposobni za život. Njima je dovoljno edukacija i kurs da nastave dalje. Znate li vi koliko Roma naših sposobnih ljudi, svetskih ljudi, veliko bogatstvo ima, ali ne na konto toga što sam prosio, prevario i slagao, već na lično svoje obrazovanje. Dakle, nas Rome ne zanima toliko da učimo i da čitamo i da pišemo. Dajte nam nešto konkretno. Dosta je bilo više obećanja, ludo radovanje. Koliko naših žena Romkinja samohranih majka pate kroz život? Nemaju krov nad glavom, nemaju posao. Pogotovo na ruralnim mestima. Mnogo. Mlade žene sa 20 i kusur godina, 30, već su obolele od raka, tumora, raznih psihičkih tegoba, propalih brakova, deca, svašta nešto. Ali tu niko ništa realno ne deluje. Znači, nama je samo važno, je napravili smo projekat, tap, tap, slikamo se, tu smo, odradili smo nešto, prezentujemo što smo. Mi imamo pravo na svoje projekte, na svoje ideje za naš narod u saradnji sa državom, da bi mogli da uzdignemo našu omladinu. Zašto ja ne bi pomogla tim dečacima romske nacije moje krvi da više ne peru šofer šajbne, već za službe u korist državi? Teška tema, ali moram da kažem i poučna, jer zaista ne znam koliko se pričalo o svemu ovom i ovo sada što Tamara izgovara meni je negdje onako prvi put da čujem i mnogo mi je interesantno i zanimljivo. Vjerujem da jeste i vama. Osvrnut ćemo se, Tamara, sada na elitu i pročitat ćemo neke naslove koje sam ti pripremila, ali svakako ćemo se vratiti i na ovu priču čisto da ne bismo ispadali iz kolosijeka. Idemo na prvi naslov za večeras. Ljubile smo se. Nakon što je Milica Veličković optužila Anđelu Ilić da joj je prenijela informacije o Aniti i njenoj majici, sad se ona oglasila i zapenila na svoju bivšu zbog ovog postupka. Veruj mi da sam u šoku, jer to Milica se s nekom curom ljubila. Da. Micki, pa ti si šou. Čekaj, o čemu se ovdje sad radi? Ko je ovdje? Ja više ništa ne znam. Jel ti znaš, Tamara, da sam se ja totalno pogubila? Ja ne znam ni ko je u vezi, ni ko se, mislim, znam ja i ko je sa kim. Ali kad oni krenu tako da se isprepliču svi,
onda ti na kraju dođeš do zaključka da se oni poznaju iz polja još prije nego što su ušli u elitu i da znaju mnoge informacije jedni o drugima, ali da to negdje čuvaju kako odmiče reality, tako oni puštaju onako malo po malo. Bacaju kosku. Bacaju kosku, da. Bacaju kosku. Čuvena rečenica. Ali da ti kažem nešto, Daki, Milica je meni fantastična devojka. Jaka ličnost i drago mi je što se upoznala sa Teresom. Jedino što je zameram, evo javno svima kažem, Mica je fantastičan drug, fantastična žena i devojka. Nije našla pravog partnera koji će da je zaštiti, a ja verujem duboko u sebi da je to Tereza. Jer Tereza je mnogo uticao na njeno ponašanje i njoj je mnogo pomogao. Ja Terezu volim kao svog rođenog brata, međutim, bilo je tu svega i svačega. Žao mi je što se toliko nije pokazivalo ono što sam ja radila. Mi smo se čak i zakačile, je Milica. Ja kaže, stalno spominješ Boga. Pa devojko, pa da nije bilo njega, ja bi danas bila 2 metra ispod zemlje, da nisam verovala da postoji neka viša sila koja će da me izvuče iz tog problema. A ti si trenutno u takvoj nekoj situaciji gde ti stvarno treba samo vera u Boga. I ona se nervirala zbog toga. Da. Milica je svestrana devojka. Znači, od nje može stvarno svašta se čuje i nauči. Ne da se nauči, ali da čuješ. Milica, ono što može da nauči uz Tersu. Dakle, Mici, ja nju volim, jer ona je meni jako lepa devojka. Znači, ona je njen stav, ona je njena rukica, ona, znaš, ona kao neka barbikica živa i to je sve okej. Ali rečnik i donekle njeno ponašanje iz bloka nekog beogradske ulice je nju naučilo tako da se ponaša kako se ponaša, jer su takvi bili ljudi prema njoj, da ne kažem muški rod. Znači, taj neki odbrambeni mehanizam je stvorila... To ako si ljubakala sa curom, izvini, molim te, 99% žena na ovome svetu, ajde kažem u Srbiji, ne mora 99, ali 90% sigurno da jeste. Poljubila se sa njim. Ma dobro. Ono kao žurkica, kao ajde da poljubim drugaricu, malo mua. Jel to? Pa dešavalo se. Pa jeste, pa nije... Ništa više nije čudno. Ništa više nije čudno, a sad moji gledalci, oni u šoku. Da li ili šta nije čudno? Da li priča ovako, Bože, ženi? Žena Božija. Kao sram te bilo, ti ćeš da kažeš nešto. Idemo mi na sljedeći naslov. Ona je zlo, čuj. Uroš prolio reku suza zbog Janjuša, pa za njihov narušen odnos okrivio Aneli. Ovdje, ja sam već rekla na početku emisije, dolazi do ponovnog nekog zapleta, jer pri povratku Janjuša u elitu nakon zaista velike tragedije koja ga zadesila, negdje su se Uroš i on zbližili ponovo. Iako pred odlazak Janjuša, oni su bili, svi se razdvojili, ne znam koliko si ispratila, ali niko ni sa kim nije razgovarao, pogotovo ne Uroš, ni sa Janjuša. Rasturila se porodica reality. Rasturila se porodica u eliti, jeste jedna jedina porodica koja je bila funkcionalna tamo. I kada se Janjuš vratio, on se zbližio sa Urošem, donio mu hrpu poklona, garderobe, svega. No, međutim, niko nije planirao da će doći do pomirenja i između Janjuša i Aneli. E, sada je Uroš tu negdje opet kao neki višak i on kaže da je Aneli zlo. E, da čujem sada od tebe, tvoj doživljaj Aneli, kako si ti nju doživjela, kako si ti negdje kao neki posmatrač sa strane gledala tu cijelu situaciju i šta ti misliš dokle vodi ova veza? Pa ova veza vodi do tog dana dok se ne izađe iz te kuće. Naše porodične druge kuće. Meni je žao Uroša, da se razumemo. Dakle, ja ću biti direktna i potpuno iskrena i otvorena. Dakle, imala sam i ja prilike da budem u gej vezi. Evo sada, ja ne znam što je ovo delila. Znači, Tamara, draga, kako ti informacije nama otkrivaš? Da, pa rešila sam da vam pričam, jer dok moja knjigica izađe, treba će malo... Malo ti nama tu dajte detalje. Cajt, što bi rekli moji švabi. Malo cajt. Ali imala sam prilike da ja postanem gej. Znači, ispopadala te neka. Pa da, pozdravljam joj.
kako te neće spopadati, iskreno, kad te vidi, što te ne bi spopadati? I, ali bilo me, znači, haos, sramota, reku, šta me snađe, Bog te vidio. Znaš, ono, znaš, ne znam. Ali ona, to je ta borba u tebi, ili ćeš da uzmeš plod sa drva života, ili ćeš uzeti plod smrti. Biraj. To je ono, plod smrti, zabranjeno voće, znaš. Čekaj, jel te privuklo to? Ti meni to malo pričaš. Malo ti to meni pričaš, Danila, kao da je to tebe malo privuklo, pa si ti tu kao nečkala, se hoćeš, nećeš. E, a vidi, ti kažem, što ja nisam bila aktivna, nisam bila za stolom da osudim nekoga, da donosim odluke. Zato što si svestrana i prošla si sve. Ja sam rekla lepo. A ja sam možda najgora od svih vas ovde za ovim stolom. Ali sam delovala tako, znaš, naivno, kao, znaš, neka. Ja jesam dobra duša, ne kažem da nisam. Pusti ti meni sad dušu, jesi ti bila sa tom ženom, djevojkom ili nisi? Čitat ćeš u knjizi. E, dok izađe knjiga, ko zna, ko živ, ko mrtav, ja hoću sad da znam. Ti meni samo daješ ovdje, ovako me serviraš malo po malo na kašičicu. Potom, dovoljno je. Bacili smo otrov. E, sad vidjet ćemo. I što ja sad sam da radim? Dakle, gdje smo stali baš? Stali smo kod Uroša Aneli Janjuša i rasturanje porodice. Tako je. Znači, ja sam protiv toga, znači, kakva nezdrava situacija. Ja volim moju Bojanu. Bojana je Lavčina, jedna neviđena. Ja nju gotivim. Ali, Bog voli sve ljude, ali ne voli greh u nama. E, takva sam ti ja. Ne volim što mi je, uki mi je fantazija. Znači, on je mnogo dobra duša. Ali me nervira kad krene s onom temom. Ja ne znam što to nije izašlo. Kad smo se ja i on posvađali, pa kad sam tala da mu zakucam jednu u čelendricu. Ali pričat ćemo potom o tim situacijama, kako sam saznala neke stvari. Mene zanima kako gledaš na ovu situaciju sad da je on rekao za Aneli da je ona veliko. Pa da ti kažem, iskorišćenje i s jedne i s druge strane. Znači, stvarno mi je gledaj, znači, ako budem imala prilike da uđem u baraž i da uđem u kuću, sigurno ću to reći i Janjuš u oči. Veruj mi. Ti smatraš da Janjuš njega iskorištava? Nesvesno. Nesvesno ga iskorišćava, a veruj mi da bi Janjuš mnogo više prošao i bolje bi prošao da se drži Uroša nego ovo što je uradio. Ja nemam ništa protiv Aneli i meni je i nje žao. Dakle, ja nikoga ne osuđujem niti donosim neki sud i da ja kažem sad ti si ovaka ili onaka. Ne. Nego mi je krivo što ta devojka srlja ne u propast, nego na svoje loše. Ti si, ženo, ušla u taj reality da pokažeš sebe kao obmanutu, prevarenu ženu. Asmin je prelep čovek. Zaista vam kažem, prelep čovek. Prirodno lep čovek. Izvini, molim te, mi žene moramo negde nešto da popravimo i Bogu hvala za tu estetiku i svašta nešto, ali ona je prirodno lepo od Boga stvorena. Imala si neke prilike u svom životu, slušala sam njegov intervju juče, haos na mreža. Znači, veruj mi, ako me ište zanimalo u svim ovi reality pričama, zanimalo me ono što će on čovjek da kaže. Pa dobro, ti ratovi traju već od kako ste vi bili. Ali hoću da ti kažem da je Janjuš pogrešio što su odbacili tako Uroša, jer stvarno to nije u redu. Stvarno to nije u redu. Ti smatraš, da preciziramo, ti smatraš da bi Janjuš bolje prolazio kroz reality da se sada pri povratku držao samo Uroša i nastavio sa tom pričom da su oni drugari, da je to on njemu poručio psića. I da je održao vezu sa Aneli na jednoj distanci, normalnoj. I da nastave kada izađu napolje. Tako je, jer uslovi u našem srpskom svijetu, u našoj bivšoj i sadašnjoj Srbiji i tada bivšoj Jugoslaviji, nijedan naš narod ne može da prihvati ono što su oni javno uradili. Ja ne kažem da to nisu uradili ljudi, tajno da niko ne zna. Možda iste noći kad je nekome nečija draga osoba preminula su imali intimne odnose. Možda se neko na taj način opušta. Ali ti moraš da budeš svesan da si ušao u reality, da te kamere gledaju i svašta nešto. A nije važno sad ni to što me gledaju kamere, pa sad da li će da me osude ili neće, pa nije ni važno. Važno je, prijatelju, jer ti imaš devojčicu.
koja te sutra gleda. I rekla ti je tvoja devojčica, šta će ti to, tata? Ovamo si prezentovao, donji veš svoje žene, svakako si prozivao tu Aneli, ja ne znam... Aneli, onda ja ne znam, ko hepokockica se pali na svaku priliku koja joj se, eto, pruži i ona kao pomisli nešto ono. Mislim, izvini, Aneli, ali stvarno jeste tako, brate. Dobro. Čuli ste mišljenje Tamarino o Aneli i Janjušu. Svakako ćemo mi pričati još na ovu temu, ali idemo na sljedeći naslov. Besna kao ris, Bojana zapenjila na Anđelu kada je saznala za nadimak njenog bivšeg. Pa znate šta, gej ljubomora je strašnija nego ljubomora zdravih partnera i nezdravih. Oprostite što tako nazivam to. Ja sam odlučila, prosto pričam istinu, neću više da pakujem u folije te rečenice. Dakle, po meni, po mojoj veri, meni to nije zdravo, jer da je zdravo, Bog bi stvorio Adama i Adama, a ne bi stvorio Adama i Evu i tako neke priče da potiču kroz to. Ali... Bojana je jedna iskrena persona. Anđela je u nekom ludilu i buni, ona dete ne zna šta joj se desilo, jer ja sam bila prisutna krevet do kreveta kada su se raspravljale, pa što ne kažeš ti prva, pa šta ja? Znači, oni su imali neki čin intimnih odnosa i pre svega toga što će da izađe u javnost. Ali se očekuje, Bojana je Jack. Kao Vučica, kao predvodnik u toj vezi, muški. Ona je muška. Da. Ona je gentleman. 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 Da. Da. Anđela je onako, Anđela. Anđela je... Damica. Pa jeste damica, ali u fazonu ono kao ne znam šta me snašlo, Bog te vidi. Izgubljena. Da. Kako komentarišeš posjetu Anđelinih roditelja i onako, da kažemo, svi negdje koji smo pratili smo u njenoj mami zaista prepoznali taj vapaj za pomoć. Pa da vam kažem, pošto se... Ona je išla od jednog do drugog učesnika elite i govorila, pa jesi ti vidio, pa zašto je ne zaustavite? Pa šta je ona vidjela na Bojani? Pa ta nema nikog u svom životu. Znala je onako da kaže negdje i okrutne neke riječi koje bi mogle da uvrede Bojana, a Bojana je u tim trenucima izgledala kao... Pa naravno. Bojana je bila u fazonu, samo vi pričajte, čim vi odete, ona će biti sa mnom. Pa nije bila sigurna u sebi, onako. Ne, nije bila u tom fazonu Bojana, nego je Bojana veruje sve što joj kaže Anđela, jer Bojana ne bi bila sa njom da joj se stvarno ne svidi. A Bojana jeste se predala tom nezdravom svetu. Ali i ona, zbog one svoje prošlosti u životu koja je spremljena, ona se nekako ojačala i pretvorila u muškog. Ali ja ću sada nešto da kažem. Sad ja ne znam kako će publika to doživeti, ali ću da kažem onako u duhovnom smislu moje gledanje duhovnim okom i očima na tu nezdravu situaciju. Bojana je opsednuta muškim demonom i ona misli da je demon. Anđelina majka, žena ne može da veruje šta ih je snašlo. Ja sam bila rekla, Anđela, ti si patrijarhalno vaspitana, ja ne znam da li će tvoja familija to da prihvati, a kako ćeš ti to? Jer ja sam znala da se Anđela s tim bori. Anđeli nije problem šta njeni misle, već i njoj strah od onog odozgo. Sad ja ne znam kako ćete to shvatiti, mislim, ja pričam onako... Pazi, svi smo mi grešni, ne postoji greh koji Bog ne može da oprosti, ja tako gledam. A i ne postoji neko ko je bezgrešan, mislim, stvarno, sada kada bismo ulazili u kuće svih ljudi... Ja njih volim, bez obzira kakvi su, dakle, ja njih volim, ja Bojanu gotivim, znači, ludilo, koliko je, znači, ona je meni... Cool, full lik. Samo ti misliš da to neće opstati kada isto budu izašli napolje. Pa ne, zato što su to nezdrave situacije, zato što to nisu zdrave ljubavne veze, zato što kada se gej partneri zaljube i ljubomorišu, više njih ima da se završi sa lošim ishodom nekem smrti ili nekog ludila ili tako nešto. Može daleko bilo, Tamara, draga. Pa verujte mi, jer to su strašne situacije. Imala sam prilike da vidim tako kako se ponašaju gej partneri kada su ljubomorni. Ne biraju sredstvo s čim kad je pukne film sve. Znači, s čim će da te... Da te pukne. Da te pukne. Ono jedno što bi ja rekla cigansku.
jednu vaspitnu. Da. Idemo na sljedeći naslov. Jedina osoba koja me zanima si ti. Janjuš opisao Aneli koliko mu je dragocjena. Ona mu stavila do znanja da joj je samo on u srcu. E, vidi sad ovo. Preokret. Slušaj da ti kažem, odmah ću da budem iskrena i direktna. Ovo me nisam pisala, ali evo, pričam. O njihovim intimnim odnosima pre 40 dana što će da bude njegovom bratu. Nek mu je laka crna zemlja, stvarno mi je žao. Ali, Janjuš nju zaista voli. Ja s ovim što sam videla sad, znači stvarno njega ona priloči ludilo. Znači, da nije toga, on to ne bi uradio. Jer on je svestan kako to izgleda napolje. Dakle, zašto to kažem? Možda sam ja negdje imala to iskustvo. Sa mojim bivšim partnerom. Kad mu je preminula sestra, mi smo imali... Seksualni odnos. Tako je, intimne odnose. I ja sam bila u čudu. Draga Tamara. Pa i kako ja sad njemu da sudim i njoj i da kažem sram vas bilo ovo ono. Pa što da radim kad je moj bivši partner imao taj odnos sa mnom? Bože me oprosti, ni tri dana mu sestra nije se oladila. Pa sam se sve zanimila, ali sam rekla ono što jeste. Ovo je od stanja šoka, ja se izvinjam stvarno. Ali Tamara, kad nešto objašnjava i kad priča, vi ne možete da doživite tu energiju i to sve što ja... Da, morat ću tri puta okrenu da bi razumeli što sam rekla. Tako sam ja. Zato što ja nju doživljavam sada trenutno dok ona ovo sve priča i ja već nekako... Vidim na koji način želiš to da mi ispričaš i da mi to predočiš. Hvala ti što me razumeš. Da. E, stvarno ti kažem, lako je osuditi ove što su to javno uradili. Hajde osuditi one što rade tajno, brate. Da. Znaš, lako. Ti hoćeš da kažeš da bi ti prva mogla da kažeš e, sram ih bilo što su to uradili, a ne možeš da kažeš jer znaš da si i ti to radila, ali opet ko hoćeš da izneseš i ne kriješ. Ali ne s moje strane, već sa strane moga partnera. On je bio neko ko je želio to. Šta sad ja? Čekaj, jesi ti nje? Evo sad kad ulazim u detalje. Kaka si dakice moja. Jesi ti njemu rekao, čoveče, ne možemo to da radimo? Pa da! I? Što on kaže, nema veze? Ne, nije rekao to, nego znaš, ono, Bože mu prosto, ja stvarno, nijesam te video odavno. Jer mi smo bili razdvojeni. Ja sam bila u Srbiji sa devojčicom našom u ovoj... Ne, ja moram da te prekinem. Ostaćeš na ovoj priči. Ovo ćemo nastaviti kada se budemo vratili. Malo i vi da ostanete zainteresovani, jer mene zanima stvarno. Neću je ispitivati u toku reklama, ne brinite. Ispričat će nam sve ovako zajedno da i ja čujem po prvi put. Idemo na EPP i brzo se vraćamo u studiju da čujemo nastavak ove zanimljive priče. Oh my god. Vratili smo se u studio, poštovani gledalci, i naravno nastavljamo tamo gdje smo stali sa Tamarom. Ajde za sve vas ovako koji ste se tek sada uključili. Tamara je iznijela ovdje priču gdje je rekla da je njen partner, znači nije prošlo ni tri dana od smrti njegove rođene sestre, on je želio da ima intiman odnos sa Tamarom. A dobro, možda sam negdje slagala, ali... I Tamara je bila onako ono kao, pa kako ćemo sad, pa nemoj, pa... A on je, šta? Ispričaj nam, molim te sad, kad smo već stali kod te priče, zanimljiva priča, negdje onako malo strašno zvuči. Možda će mi zameriti čovjek sada kada ovo bude čuo, ali... Pa dobro, nećemo ga imenovati. Prijatelju moji dragi, pa da. Ali on zna ko je to. Samo za nju koja nije tu, ali ona zna koja je ta. Tako za tebe, dragi moji bivši partneru. Pa ko sam ja da kome sudim? I sada ja tu kao da tu... Ja ne mogu, ja sam iskrena, Dalila. Pa makar išla na moju štetu i ja sam sada rekla to što sam rekla. Vraćamo se mi, ti si u Njemačkoj bila. Nemoj ti mene sada zaobilaziš. Ne, ja sam bila u Srbiji. Ja sam napustila Austriju zato što sam htjela da moja devojčica se školuje u manju sredinu gdje je zdravija stvar i situacija tamo gdje sam sve ja negdje počela. Dobro. I... A on je, ja sam prebacila sve naše poslove, to je moje poslove kad sam imala, na njega. I on je ostao tamo.
U Austriji. I desila se ta situacija kako se desila. Mi to čujemo, ovo, no, on je sleteo u Montenegro avionom. Ja sam krenula mojim kolima i kad sam stigla, neka sada drugi razmišljaju kad je bilo drugi, treći, četvrti, peti, deseti, dvadeseti dan, neka računaju ljudi. Ja kažem, da li si normalan? Nema smisla, razumeš? On kaže mene, a nijesam, što ću, ja tebe nijesam video, znaš, dva meseca se nijesmo videli, znaš. I tako da, ljubav je čudo. Ali ako je to moglo njega da opusti i da mu da nekog... Pazi ovako, mi više ljude koji su se upokojili, mi ne možemo da ih vratimo. Ali možemo da se nadamo da ćemo se sresti u tom carstvu nebeskom jednog dana. Tako da šta god sad, da nosiš crninu, da ne znam, ne slušaš muziku, da šta god, džaba ti ga, druže, opet je to tako kako jeste. Ti više ništa ne možeš da uradiš njega da oživiš. On tebi živi u srcu, tako da ja, Janjuša i Aneli, ne mogu da osudim se ovo nikako. Da. Zanimljiva priča. Idemo mi na prvi highlight za večeras da vidimo šta se tu dešava i šta je to prvi highlight za večeras. A ja ću vas, dragi moji gledalci, da podsjetim na svima poznat broj telefona 0677-300-300. Pozovite nas da malo popričamo onako o svemu jer se zaista nismo dugo čuli. Idemo na prvi highlight za večeras. Sljedeće pitanje za Smrada Muljeza. Pa ne, nisam ništa drugo ni očekivao. Nisam ništa drugo ni očekivao. Lažovu jedan lažovski. Previše se zaigrao. Jeste Anita ostavila matoru i prevarila je. Ali nije toliki monstrum da ne izjavi saučešće i ti sa tim stvarima hoćeš da praviš spletke u realitiju. Kako te bre nije sramota? Sigurno. I da mi se nasi sa škola. Gledalče odmah ovog momenta, to nisu ne kupim. Sad shvatam kako se Šao osjećao kad mu stignu ovakva pitanja i te kako postoji druga strana priče, to jest prava strana, istinita strana priče. Sad ću ja da ti ispričam zato što si me podigao da ti kažem kako je stvarno bilo. Sinoć, jutros je došlo do problema zato što je njen dečko skočio da on tvrdi da to nije bilo, prva stvar, on nije mogao da zna da li je to bilo nije kad sam ja sam sa Anitom razgovarao na tu temu, prva stvar. Druga stvar, ja sam joj to zamerio, zato mi je i tekako ostalo u sećanju, zamerio sam joj to što je... I onda sam dobio informaciju da je ona posle par sati izjavila saučešće. Da ja to nisam znao do jutrašnje situacije kod drveta. Ulazimo posle drveta, matora ovde sedi, okej, bila jela je, seo sam i rekao, moguće da ti, ja sam prišao, seo i rekao, moguće da ti Anita izjavila saučešće. Kaže, jeste, kaže, ne mogu sad da se setim rečenice. Ja sam rekao, meni je rekla da je boli uvod da ti izjavi saučešće. Ma kako, kad je njih 10 pitala, kako da priđe, evo ustanite ljudi, koga je Anita sve pitala. Evo, jasno. Vratili smo je 24 sata kako se matora vratila. Nisam rekao da posle nije, ja stojim pri tom, ja stojim pri tom. Vidite, ljudi, ja da se ubeđujem, ne želim uopšte, mi svi znamo da se Anita ovde kune u dete pa laže. Anita, ajdemo ti tebe da čujemo, pa ćemo čuti i Anđela. Što se tiče ovoga, meni je Marko odmah, čim sam se probudila, rekao pošli on je šta se desilo. Gledajući su svi znali da ćeš ti izjaviti saučešće, samo ne znaš na koji način. Meni je bebica u kupatilu rekao da je umra ujak. Ja sam rekla znam, rekao da ćeš prići. Ja sam rekla imam potrebu da priđem i osjećam da treba, ali ne znam kakva će biti njena reakcija. Da ne osjeti kao provokaciju ili da ne znam. I onda sam čekala, unervozili smo se i on i ja, zato što smo htjeli da priđemo, ne znam kako, stvarno sam imala problem. Pitala sam i Šaj, i Mionu, Marka. I su prošetci pričao, to sam i da. Znači sve redom sam pitala kako da priđem, na kraju sam sačekala se vratiti sa intervjua. Miona je rekla Vanja izađi iz garderobera zato što je znala što će da uradim, prišla i izjavila saučešće. Dobro, ali nije rekla mi je od ruka, boli me krz za makoru i za ujaka. Milane, ja neću uopšte, nemam potrebu da se nešto sad tu svađam i nešto. Ja stojim pri mojim rečima. Ako lažem, nek me tuži. Ja stojim pri rečima, tvrdim da je to rekla. I sad ovog momenta tvrdim da se to izdešavalo i da mi je to rekla. Gde se Anđelo zakuvao tako što se zaleteo, on će da reši, niti čovjek bio tu, niti šta. Ovo je najnije bitnije. Tako što je od početka branio, ono što je neodbranjivo,
Tako je branio i tad. Ne može on da zna kad nije bio sa mnom i Anitom tu šta je ona rekla. Pa vada milioni znaju koji gledaju. Ako je neko napadne na fizički kontakt, ako je neko vređa, ja je vređao nisam. Ja stojim pri tome i tvrdim šta je rekla. Nije tačno! I koristi situaciju da je još policiju plato da je ubačio. Ne, nije tačno! Ovo je situacija koja je toliko odvratna za korišćenje za spletku. Tako je! Praviti spletku na ovaj način. Spletke da! Djevojci koja se raspada, pogelo ti do stanja koja je doživjela i te... Ne voli za nipu! Naravno! Ovoj dođu, jebili su joj majku, su joj jebili juče! Znači, jebili su joj majku! Koliko ti je žao, Matore, bilo u tom trenutku, a i Matore, Anita je plakala i kleknula pored nje. Samo mi je ništo. Što je njima žao, Matore? Evo, sad idem po... Ovo je čisto spletkarenje i to se drugačije ne može nazvati. Sigurno. U ovoj situaciji gdje se ženi život raspada. Ideš tamo da zarediš pivu ili bilo šta i ti dolaziš i pričaš, a ta situacija, zbog te situacije tvoja prijateljica leži danima jer je katastrofalno i ti iskoristiš... Treba da zna, treba da zna da je i dalje lažna, ne znam i ja više šta. A pre 5 dana je mogo da mi kaže da mi je pričao da mu je stara Marbella pušila k*** pre 7 dana. Odlično. Jeste rekao Marbella. Ja lepo mi ovdje na garnituri. I šta si dobio sve ovim izlaganjem? I kaže šta je? Što pa nisi ono ko kaže? Ovo nije, ko kaže da nije? Ovdje mi rekao da... Ko kaže da nije? Da li si mi rekao? Sara mi je pušila k***. Ovo nije tajna. Ovo je tajna, o čemu pričaš, glupane? Glupane, je to tajna? O čemu pričaš? Ali 5 dana mu je pušila i on se povedio. Što se tiče Anite, znači nikakav uticaj niko nije imao na mene. Slažem se, opet, da ne bude ovo što je Ivan rekao i toga sam svesna. Da, kad je klekla kod kreveta i kada je plakala i kada je govorila te stvari, ja imam razlog zašto je nisam pogledala u oči. Koga da pogledam u oči? Da pogledam nekog koji je uzeo moje prezime i sve vreme me lagao. Da pogledam nekog ko mi se kleo ovde i htjela sam da se pomirim s njom. Evo, opet pričam. To sam rekla danas Marku, imala sam strah da je pogledam u oči, zato što svaki put kad sam je pojetao, ne kažu što hoće, mene to još uvek boli. Svaki put me je lagala. Kad se klela u Lekseja, svaki put me je lagala. Da li je morbidno, da li nije. Ja više ne verujem ni njoj, ni njenim rečima. I zna da bez obzira na sve, da je nikad ne bi oterao. Ko što zna da je nikad ne bi udario. Moja još uvek zvanična žena, pred kojom pre mesec dana sam htjela se pomirim s njom i verovala da je priznala da je manipulisala, da dođe sa njenim dečkom kod mog kreveta. Meni to nije normalno. Ne može niko da me ubedi da vi ne pričate o meni jer je to prirodno. To je znači samo tvoje mišljenje. Moje mišljenje, znači to sam tako sam rekla, pa posle neka skače. Sad ću ti reći što. Milion stvari ima gde se njih dvoje nisu poklopili. Čujem kada dobacuju, čujem kada sufliraju. Opet kažem, sačekajte, završim pa posle demantujte. Poznavajući Anitu, znam kakva je. Anita da želi ovo da prestane, ona bi se ponašala kao što se ponašala sa Zolom, kao sa Markom Markovićem kad je ušla u odnos sa mnom. Ja te sada... Ja samo govoram i tada sam rekla da ti uvijek uzvratiti isto. Kao i tog dana uvijek ću ti uzvratiti isto bez obzira što je situacija. Ja te ništa nažao nisam uradila. Nisam ni rekla. Ni ovdje u kući, ni nakon. Osim u šestnici kad sam se onako ponašala prema tebi. Ništa ti nažao nisam uradila da bi mi rekla... Samo sekund. Da bi mi rekla tamo na vratima kad smo se svađali da se ti meni svetiš. I nemoj da obrćeš jer ti vrlo dobro znaš šta radiš kad sam ja u pitanju. Tako da se ti i ja poznajemo što se mene tiče. Meni od večeras prestaje učešće u realitiju da vidiš da mene ne zanima to da spasim svoju psihu. A od tebe ti mene i dalje gaziš. Svako, okani se mene. Izjave. Da li je valida? Da li nije? Da li sam iskrena? Da li nisam? Da li su moji drugovi loši? Da li nisu? Ne komentariš. Ne da si ušao sa bilo kojom namjerom. Ne bitno je to. Ja razumem to. Ja razumem to. Ali ja hoću da branim nego sad. Ja ti kažem, ok, branj, ali isto tako. To ne znači da ja tebe vociram. Niti ona. I ona će se branj. Ne možeš da... Ja ti kažem, ja je znam. Isto ko što na početku smo se obostrano provocirali. Obostrano, kad se mi govorio, isto tada tebi ne vjerujem ništa i razumem. Da, Matora, ali ona te... Ali ti kaže ona tebe provocirala. I kad kaže ne zanima... Dobro je, slađa ovo, pa šta da suci, ne razumijem, da je zavežem ušta. Ljudi, neću rođe da je tebe. Ja tebi ne zaveram ništa, ti si sad njen dečko i da si ušao sa osvetom bez osvete i sve, ti si meni primar. Ti mene ne možeš da povrediš, ti mene možda možeš da iznerviraš tako što ćeš možda neku laž reći ako kažeš laž. Ti mene ne, može samo ona.
Vratili smo se u studio, Tamara nemirna kao i od samog početka. Ispriča ona meni sve i svašta u toku reklama. Ja je samo gledam, ja je samo posmatram. Moram da vam kažem da dugo vremena nisam srela i upoznala ženu kao što je Tamara. Ona ima taj neki stav, to neko držanje, tu neku priču da mora da vam drži pažnju. Ja se sad prosto pitam, Tamara, kako neki muškarac, evo ja kao žena sad dok sjedim pored tebe, pa te posmatram onako, malo te ne trepćem, jer unosiš tu neku energiju. Kako jedan muškarac se ponaša pored tebe, naspram tebe, kako god? Koliko god to zvuči, ne znam, ni ja visoko, ali to jest tako. Znači, nijedan nije ostao ravnodušan. Stvarno nije. Pa neka mi je tamo neki dalji rod. Što je najviše što muškarci kod tebe primijete i kažu ti stvarno imaš sad, recimo, ajde sad ja ću reći evo energiju, ali ajde da ostavimo fizički izgled po strani, jer zaista si neko ko izgleda savršeno, imaš i obline i taj struk. Ajde da te ne hvalim. Mislim, ajde, daki moje. Pići da smo sutra u nekoj zajednici. Šta je nešto što ti oni onako najviše primijete kod tebe? Jesu to oči? Jel to priča? Jel to... jesu to neki tvoji stavovi o životu, jel? Pa ne. Jel to neka hrabra, jaka žena da kažu pa takva mi je žena i trebala, stamena, čvrsta? Što kažeš ti muškarac? Da ti kažem iskreno, u početku ono, ja mogu da kažem, ja nisam imala neke puno partnere u životu da sam menjala, pa sad da mogu da naš navrajam u tom smislu. Ja sam samo tri osobe, da kažem, eventualno četiri osobe u sve ove moje 40 i kusur godina koliko imam. Bože, imaš 40 godina. Imala samo četiri partnera, da kažem, zarezana i zakucana i zabeležena, zapečatena u tu moju autobiografsku knjigu koja se zove Bog je moj otac. Ono što primećuje na mene, nemam pojma. Dakle, ja nisam na prvi pogled lepa. Da se razumemo. Čudna sam. Čak što više žene mi kažu, jao, deluješ mi kao neka veštica. Znaš, ono. Ali kad te upoznam onako malo, vidim koliko si ti okej lik. Na prvu loptu, evo ja te vidim prvi put i sam tvoj ulazak u studio, ja sam osjetila energičnu i jaku ženu, nikako ženu vješticu. Pa... Pa sve i da si vještica... Soy lo la hitana. Ich bin gypsy frau. Das ist normal. Za mene je to normalno. Da ti kažem, ono što njih privlači moje partnere s kim ja podelim svoju privatnost i onu moju intimu... Ma progovori, hoćeš reći. I kanih sagen, što bi rekli. Ne mogu da ti kažem. Idemo i njemački malo učimo. To moraš njih da pitaš. A koga da pitam kad nisam ja u kontaktu sa tim ljudima? Pa, ću da ti rečem. Da ih ja pozovem. Šalim se. Pa ne znam, stvarno, Dalila, šta ih je privuklo? Privuklo ih je ono moje... Ali mora da bude. Znaš ono kad ti muškarac kaže, uf, kako me radi nešto? Pa, kad se opustim i totalno se otkinem od života, prepustim se ljubavnom činu, oni kažu, joj, ljubavi. Ja ne znam šta bi ti radio. Kam sam se opusti i uživ. Ništa, nemoj da mi radiš. Pa ne znam, jednostavno, to je ta krv u meni, ta vatrena krv u meni. Vrela krv. Da, da. Ja nisam prosečna žena koja će sad, evo, da, ono, ne znam, možda ih to zanosi. Ja sam žena 3 u 1. Domaćica u kući, dama na ulici i ono što je potrebno. To me učila jedna stara baka, pokojna babelina, neke laka crna zemlja. Sine, kad se budeš udala, da ti kuća bude čista, to je ono domaćica u kući, dama na ulici, kad kuvaš ručak da ga očima čovek jede, a u krevetu da budeš. I ja babu poslušala, ali jedno sam primila na kaut od ovog supruga bivšeg sa kojim imam 2 sina, znaš, pa sam iskoristila tu priču. Čula sam onaj vic o koletu i o ruži, znaš, ono kad su vodili ljubav pa je on nju nakautirao. I ja sam to u istini stvarno doživjela. Ja sam mislila, to je vic.
ali ja sam zaista u istini ti kažem to doživjela, dobila šamar. Zašto? Pa rekao mi čovjek, brate, odakle ti tako to, znaš? Šta ti je rekao? Odakle ti to tako, znaš? Da imaš to ponašanje u krevetu? Pa da, brate, opustiš se sa partnerom, sama, znaš. Još što ću da kažem sad u tom trenutku, pojma, nemam što da mu kažem. Ja kažem, pa znaš kako kole, gledala sam film. I ovaj je razvali, i tako i ovaj mene. Pjas, šamar. Kakav film? Nije bilo ono, pa i ja sam gledala fudbal, pa ne igram ko prosinečki. On je mislio da si ti imala prije njega neke partnere gdje si ti naučila da budeš takva vatra u krevet. Pa da, to je to, verovatno. Vidiš ti taj muški mozak, čudni su... Čudni su oni ovaj... Čudni su oni narod. A molim vas... Ja ne znam. Ja ću opet da ponovim. Morate biti jaka, čvrsta žena i žena koja prepoznaje energičnu ženu. I kada vidite ovakvu jednu ženu, znači da... da vi u njoj vidite kvalitet. I samim tim ja mogu za sebe da kažem da sam i ja žena koja ima neku energiju, ali ajde sad negdje da ja pričam sama o sebi i zaista uvijek sam se divila ženama kao što si ti. Podudaramo se, Dalila, vidjela sam, gledala sam nešto iz prošlosti tvoje i tako dalje. Veruj mi da sam i negde, ako mi dozvoliš to da kažem, slična tebi. Znači, kad nešto hoću, ma nema sile da me zaustavi da to ja ne uradim. Ali sve što radim, radim iskreno od srca. I neka i košta. Tako je. Nije važno šta će ko da priča, ja znam ko sam, šta sam i kako ja to doživljavam. Jer sam osvestila u sebi da niko mi nikad nije pomogao, ni rođeni otac. Ja ga volim i ljubim, Đuki moj, voli te tvoja ćerka. I pozdravljam ovim puta moju Minku Bonu. Moj tata je Rom, a njegova supruga je Bosanka muslimanske veroispovesti koju puno volim, moju Minku Bonu. I pozdravljam moju čerku Tatijanu koju trenutno gledaju, a verujem da je i moja snajka Andrijana, moj Milan, moj David, moja Tina. Veliki pozdrav za sve. Voli vas vaša majka. Pozdrav za moje Rome, nemojte da me skalpirate. Znači koliko god da me ne volite, verujte mi da sam spremna da vas iz hejt grupe prebacim u fanove. Nemojte da se igrate sa mnom. Ti si šou. Tamara je zaista šou, ali ja volim da razgovaram sa ovakvim i ženama i muškarcima, naravno. Nikada u životu, znaš, nisam, ne mogu da kažem nisam voljela, ali nisam voljela da se krećem u društvu, da kažem, njanjavica i... djevojaka ili žena koja se onako ono pa sve cici i mici. Možda to nekad treba u životu. Treba naučiti da budeš i cici i mici, a ne kao mi na jeziku. Ne, veruj mi da ne. I trebamo tako osjeti. Znači, ni ja nisam žena koja voli da laska puno ovo. Znaš, i kad krenem da napišem, a stvarno osjetim onako da je nekako volim, pa ja ću da napišem ljubavi ili ljubavice moja, lepoto moja, duša moja. Ako to napišem nekoj ženi, znači da sam negde prepoznala nešto svoje u njoj. Ti si isto tako arogantan stav, imaš, oprosti što ti kažem u oči direktno, ali stvarno, znači, imaš neki stav, ne znam šta ti ova žena sad misli, da li je ovo puna sebe ili nije, ali u stvari, apsolutno nisi takva, ženo, uopšte nisi takva. I ti si, i ja sebe negde vidim... Slična energija se podudara. Što bi rekao ovaj Mića, naš iz ovaj... Energo. Znaš, ono kao podudaramo se u neku elektrovojvodinu ili tako nešto. Ali stvarno, slični se sličnima raduju. I večera sam se otvorila i stvarno sa tobom porazgovarala, zato što smatram da sam trebala večera sve ovo da kažem i ne kajem se što sam rekla, sve što sam rekla, jer ništa slagala nisam, a za to mi je sve dok ona je od osku. Naravno. A ako me moja nacija osudi i zbog ovog hejtuje, kao što su rekli da sam ja bruka za moju naciju, da tako dalje, tako dalje, izvinite, molim vas, očistite vaše smeće pred vašom kućom, a onda bacite pogled pred mojim vratima. Tako je. Na ovom dvosjedu su se mnogi otvarali. Ja moram da spomenem
da je Stanija bila prošle nedelje gost kod mene, koja je također rekla da se nigdje nije otvorila kao ovdje i da se ovdje zaista osjećala kao da sjedi sa mnom na kafi, a ne kao da je u emisiji. Tako da nisi prva koja se tako otvorila. A to je, opet vam kažem, sve do energije. A kada smo ovako energični, idemo na drugi highlight. Vidi, znaš koji moral? Nula. Nula. Bar u tom momentu kad ste jeste, bila sam izrevoltirana. Alo, ti njega pušnaš. Ti na on napada ljulje zato što si pistole čupala. Pričam danas sa Bojanom. Zamisli šta smo mi kad smo mi odbranili budi nemoral. Ja ne mogu to. Gore, ja vi morali. Ja ne mogu to. Ali ti mi nisi našto bitno sve evo sad. Da. Tebe ću da ostavim Marinkovićima, a ja ću sigurno da se bavim drugim kurvama. Kako be, koji kurvama ćemo mi da se bavimo? Jer moramo se bavimo kurvama od ranog jutra. Moramo da radimo i da pokazujemo prava lica. Tako je. Sve ćemo mi da pokažemo. Kad je neko kurva u duši, ne možeš, razumeš? A zna samo da udari, da nešto tako. Ali dobro, znaš šta, to ne mogu krivim, nismo svi verbalno sposobni. Znaš kada si rekao da ćeš ti reći? Kad je bila elektrovizija, valjda kad su se izabrali ono. Kad je bila, kad smo vežbali to, ona, mislim, tad je ona kao došla mene, kao ćemo ti ja na sljedeću, kao da pevamo Meduzu, Relju i Nikoli. Mi imamo to baš tako, bre. Ne posle naše elektrovizije, nego pre nego što je bila, ali to je izvedno, ja mislim kad je došlo, ono to... Stavio se ovo za se neću skrije, je za osmeh, he? A dobro si mi rekao pesmu da počnem da pevam. Ako me bude diralo u sobi, pitaću ti da li ćemo na sljedeći sa Dragovizije Meduzu da pevam. A ti boš mi tri reakcije. Ma samo peli pesmu. Ne znam pesmu, je... Idem da odeš kod kume da joj kaže da je pusti na radije. Moja devojka ne pita druge, bar da nastupaju zajedno i pevaju za pesmu Meduz. To je za... To možeš sad pričati šta hoćeš, ne nite. Eto jeste. Da pričam kako hoću, pričam kako jeste. U pravu si. Ma rekla kako jeste. U pravu si. Ja sam uvek u pravu, zato si plakao sinoć. Jesi, da. Zato je bilo sinoć, ja ne mogu da izdržim. Zato je bilo sinoć, Đedović sklonio od mene diskvalifikovaću. Da. Zato je bilo drmanje devojke sinoć. Jeste. Zato je tvrdila sinoć. Jeste. Zato si ti nisi smeo da počne. Tebe to je dečko pre 3-4 dana udario ispred vrata. O čemu prijaš? Jeste, opet smar. Ne, ja sam njega udario. Jeste. Kažu da si mi udario ispred vrata. A jel tvrdi? Pa ne sme da tvrdi. Ne tvrdimo, vi tuži se, plašimo se. Ne sme dobili smo. Upravo si. Pa nebitno, ne svađam se. Meni, ja sam totalno lagan. Sve je super, sve je okej. Samo će da pljušte malo tužbice. Neka pobedi, pošto je drugarica teši, pobedit ćeš. Hvala Bogu. Moje djete ima pare i da ne pobedim. Za fizički kontakt tužba. Ima kad je matora kupila šta mu treba. Pitaj ti Jovana šta je kupila Rokseja šta mu treba. Ovo, ti brani si nam. Kaj mu djeteta? Kuši klošar koja je raspala. Klošar koja je jedna. Kako ja pokažem tvoj lice, kurvo? Kako ja pokažem tvoje lice? Bar nisam abortirala. Ja nikad nisam abortirala. Mica abortus, jel tako? Kako? Mica abortus. Kako? Mica abortus. Pa dobro, ja mogu da izmislim za tebe što hoćeš. Evidentno je da li sam ja nešto ili nisam. Razumeš? Možda budeš videla slavove kad ja pustim moja ždaje da ti smaraju dečka, kad ti budeš u svom selu dok se budeš borila da ti ne oduzmu dete, na klupi kad budeš stajala dok te mama izbacuje iz kuće da se da njen dečko ne gleda tebi u dupe, vidjet će vam možda ti mama uđe u reality, pa se objasniš sa majkom, pokažeš ko si i šta si na elitoviziji, govorimo tvoj dečko i ja u paru, verujem da će produkcija da nas postavi. Možda budemo pevali od Evite i Teodore neku pesmu ili od Sandre Rešić, prerano.
Evo nas, evo nas. Jao, kad bi mogle ove priče da se snimaju u toku reklama, da vam se pusti pa da vi čujete o čemu se tu radi. Tamara, ti si neko ko je zaista mnogo toga prošao u svom životu i nisi neko, to su već gledaoci mogli i sa početka emisije da shvate, da nisi neko koga je život mazio, nego si se i tekako borila kroz svoj život i eto, hvala Bogu, imaš i dva sina i imaš i čerkicu koja je sada u osnovnoj školi i sad si mi upravo rekla da imaš dva sina koja su se super snašli u životu i školovani momci, ali opet negdje za sve to zaslužna majka. Sad ću ti nešto reći, negdje sam zaslužna ja. Ja sam sa mojim sinovima, ja ne volim da preuzimam ničiju titulu nekog dela u životu. Ja sam moga prvog sina vaspitala, a taj moj drugi, prvi sin je vaspitavao na neki način moga drugog sina. Jer mi je drugi sin ukraden, otet od moje zle svekrve, a moj bivši svekar je preminuo 27. Neka mu je laka crna zemlja, puno sam ga volala. To je bio čovjek koji je me na jedan poseban način kao svoju ćerku i sina volao, ali više poštovao moja dela koja sam ja radila. Moji sinovi su završili svoju osnovnu školu i dalje su se završili. Jedan stariji mi sin završio više hotelijersku, drugi je završio više mašinsku. A moja Tatjana, ako Bog da, da završi osnovnu, piše... Kako sam ono beša? Kriminalističku, višu kriminalističku školu. Međutim, htela je da upiše FBI, ali za to nam je potrebno da boravimo u Americi. Vidjet ćemo o tom potom, par mjeseci nas dele. Ali uticalo je to na ono što sam ja ostavila mome sinu. Jer ja sam, kada sam otišla od moja dva sina, rekla sam ovako, sam posebila i rekla sam, vidiš, ovo je jedan upaljaš sine. Starijem sinu sam se obraćala jer on imao 6,5 godina na 7. A vrlo dobro je znao kakav život mučim i bitku bijem tamo. Rekla sam, sine, sve što steknem i zaradim jeste i vaše. Brini se za tvoga brata Davida. I to je bilo to. David nema osjećaj prema meni kao majke, jer on me ništa i ne pamti. Od prvog dana mi ga je otela ova moja lepotuška od svekrve zvana Lukrecija. Ona je otela tvog sina. Pa da. Terala me da radim. I on je odrastao uz nju. Više uz nju. I učila ga na pare. Vidiš, ako budeš slušao babu, ja ću tebi ove pare da dam. Pa baba priča priču mojim sinovima o maćehi, u Ivici i Marici. I kaže, pazite se od nje, jer ona vam nije majka. Šta je, ona je maćeha, može da vas odvede, da vas ubije. Plašila ih je, strašne stvari mi je radila. Neke je Bog oprosti, pa i meni snage da da je oprosti. Jer stvarno mi bude krivo. Jer se sada drugi kite moj imperijem. Znaš? Drugi se kite moj imperijem. Ti sinovi moji su, znaš, kao, znaš, nečiji. Halo, ko je prolio krv za njih, bre? Sram vas bilo, bre. Ko je? Ja nisam ostavila tu decu u pelenama da nisu znali za sebe, nego sam morala da se izborim. Milan je imao 6,5 godina. Ja sam morala da odem. Ili 2 metra ispod zemlje. Reku, ja moje deci ne mogu da pomognem, mrtva, nikako. Za godinu dana će se zaboraviti za mene, niko neće više da dođe ni na moj grob, a što, da neće možda ovaj živi muž da me žali celog života, pa za 3 dana ima stavi drugu ženu. Evo, očigledno, vidite i sami šta je uradio Janjoš i Janeli, šta je uradio moj bivši partner i ja. Posle bliskih odnosa protiv krvne slike tvoje, a kamoli neki tamo ko mi je bio partner. Mi možemo, svaka čast svakome, ali pričamo ono što jeste realno. Koliko ovde večeras ljudi ima, istu tu priču su prošli u životu, ali nemaju hrabrosti da kažu i više im prija da lažu i da osude, a 3 prsta su u njih ostala. To sam prvi put čula sada od tebe, da
tako kada se postavi ruka i kada uperiš kao pa da, prst evo. U nekog, zaboraviš da su ova tri prsta okrenuta uprite prema u tebe. Tebi. Znači, jedan problem si ti pokazao nekome, ne čiji problem, a tri su ostalo u mene. Mhm. Znači, moja tri treba da sagledam, moje tri greške, onako ne moram javno pred narodom, ali da se zapitam pred onim ogledalom i da se zapitam kakva sam pred onim u šta verujem, ako verujem, ali verujem i da dolazi vreme kada će i ateisti da poveruju da postoji viša sila, da nisu stvoreni od majmuna. Jer ako smo stvoreni od majmuna i od onog praska, kako se ponaša ovaj svet? Pa majmuni su inteligencija za njih. Kako, koliko sada David ima godina? David ima 26 godina. I kada sad razgovaraš sa njim, šta ti on kaže u tim trenucima? David je energičan isto kao ja. Mm-hmm. Jel on kaže da si ti njemu falila? Ne, zato što nisam. Ali mu se sviđa moj stav, moj govor, moj stil. Ali se jako bori, to je dete koje mi je oteto. Da, ovaj, za njega te je pitanje. Ali mu fali ona, ne sviđa mu se to što ja nisam kao neka Romki. Znaš, ono kao, ljubi ga majka i, znaš ko, znaš, ono. Nisam, sine, tako, oprosti tvoje mami, ako možeš, evo, javno te molim pred svima, znači, oprostite mi, deco, ja ne mogu da budem ono što nisam, ja sam to što jesam, žena buntovnica koja se pobunila protiv naroda, protiv tradicije, protiv sistema, znači, ja ću da pa da taman mi se prolila krv večeras ovde, ima kažem ono što mislim. I da se borim za ono što mislim da je ispravno. Možda ću prećutati trenutno zato što mi ti značiš ili neko da ne biste vi poginuli pa da prećutim. Ali u trećem trenutku ću kažem, bre, nosite se svi. Nije to tako, ovo je od ozgo rekao ovako. Ne mogu, brate, ne mogu da budem nešto što nisam. Ja sam u eliti ćutala i nisam pokazala svoje, da kažem, pravo lice. Ja jesam to što ste videli. Samo zato što ne želim da osuđujem. Jer ko sam ja? Ako ja kažem nekome nešto, čekaj da razmislim o sebi. Šta sam ja, Bešo je ono radi. Praštaj da ti se oprosti. Oprosti Bože dugove naše, kao što mi opraštamo dužnicima svojim. Pa ako ja ne oprostim, kako će meni onaj odozgled oprosti ono što sam ja rada? A, hvala Bogu, nisam baš tako, nisam opatica kaluđerica. Jesam bez teksta. Idemo mi na treći highlight. E, radit ćemo neke zanimljive stvari. Danas nije to što mislite. Ovaj, da, siguran sam, pošto vas slušamo i pratimo sve vreme, da imate neke osobe napolju koje su vama vrlo bitne, koje su vama vrlo drage i kojima biste nešto rekli. Ili se obratili, ili priznali neku stvar, nešto poručili. Danas ćete imati tu mogućnost, tako što ću vas ja prozivati jedno po jedno i svako od vas će odlaziti kod Justina. I pogledat će u kameru i direktno će se obratiti jednoj osobi iz spoljnjeg sveta. Jednoj. Možete i više osoba, ali da se fokusiramo možda na tu jednu, je najbolje. Šta je bitno? Kada se obraćate, da to bude, da ta vaša poruka bude preneta u neke dve, tri do četiri rečenice, da bude onako jasna, konkretna i iskrena. I vrlo je bitno da na početku gledocima kažete kome se to obraćate i kome šaljete nešto šaljete neku poruku, nešto priznajete, nešto poručujete ili šta već. Vi znate ko su vama bitni ljudi i šta je to do čega vam je stalo, da oni znaju, da oni čuju i da im se negde poruči i prenese. Danas imate priliku za to. Evo, ja ću se obratiti. Majci, da joj kažem da sam dobro. Da je ovaj sve kako treba. Malo me uvati samo da, kako se zove, neka razmišljanja, ali eto, skrećem tu temu sa nekim drugim stvarima, boljim.
da ti kažem da se ne nerviraš za mene. Eto, to je to. Obraćam se svojoj porodici. Nadam se da ste svi dobro i... Ajde, pošto imam par rečenica. Samo da kažem svoje mami da ću večeras posle emisije da te poslušam i... da se oni malo ne osjećaju dobro i... da ću probati i dati sve od sebe. Da se ugasim i da se distanciram od ljudi i nadam se da ću uskoro biti sa vama. Zdravo. Ja bih se obratila svojoj najdivnijoj mami na svetu. Želim da joj kažem da je volim svim srcem najviše i da ne doživljava neke moje rasprave ovde koje ne bi trebalo se dešavaju, ali mora da ukapira ovo kao, kako da kažem, ja ovde živim život i da ne doživljava nekako traumatično. Ja sam videla po tvojoj mame reakciji kada si bila ovde da si nervozna, da si uznemirana, ali ja verujem da sve to deluje mnogo gore nego što zapravo jeste. To su rasprave koje sad u početku, eto, dešavaju se između mene i trenutnog mog partnera, Nenada. I zaista, znaš da ja nikad ne radim neke stvari, eto, čisto onako, jer sam upala prosto. Ja sam stvarno tog dečka zavolila i zaista ja znam da će se sve srediti, da će mi biti okej, jednostavno u početku je tako, pritom ovde smo, ogromne su tenzije i jednostavno mi sve to negde, tu našu nervozu izbacim jedno na drugo, kako da kažem u nekom momentu, ali ništa nije strašno kao što izgleda, verujem po tvojoj reakciji i da te zamolim da se ne potresaš oko komentara ovde za stolom. Želela bih da se obratim moje mami, da neke stvari što radi napolju, što se oglašava, eto da zamolim da se ne oglašava više, da jednostavno da sam ja punoletna, da imam pravo na svoj izbor. Jednostavno, to što sam pričala u vezi porodice, uopšte nikad nijednu lošu stvar nisam njima rekla, mama i tati. Ja sam rekla da su oni mene čuvali, pazili, mazili, što i jeste tako. Osim što sam eto pričala za ujaka u nekom banalnom smislu, što se nisam ni trebala da pričam, to je sve desilo se spontano. Nisam ni znala da će se potegne ta tema, ali eto, ja bih te zamolila, mama, da ja ispadam ovde patološki lažov i da sve lažem, sve što ti kažeš, demantuješ i stvaraš od mene stvarno patološku lažova. Tako da, jednostavno, mama prihvati nekako moj izbor. E, dobar dan, poštovani gledaoci. Ovo je zanimljiva ova tema, ali ja stvarno dugo sam razmišljao koga bih ja to izabrao. Ja stvarno u ovim situacijama postanem onako jako emotivan, zato što me stigne ono saznanje da, nažalost, nemam ni roditelje, ni baku, ni deku, imam samo sestru i decu od najbližih koji trenutno nisu sa mnom. Tu mi je Jelena, ali čak sam teo malo i da se našalim, da pozdravim veliku šeficu, jer sam je sanjao sinoć nekim humanim delima i to mi je nekako onako, pa sam teo da pozdravim, ne znam ni ja koga. Ali stvarno je teško da se odlučim koga da pozdravim, jer u ovim trenucima mi moji najmiliji fale, vidim svi pozdravljaju mame i oče, majke i očeve i tako dalje. Decu neću da im se obraćam zato što bi to delovalo sada možda i onako patetično sa moje strane, a i mali su i ne gledaju i nije sad ni prilika, bit će prilike za to. Tako da ja ću se obratim ljudima koji su meni u ovom trenutku jako bitni i to su moji tast i tašta, jer sa mnom je moja supruga koja je meni trenutno osoba koja mi je, naravno, pored sestre, najvažnija na svetu i da kažem da je čuvam i da se maksimalno trudim da je zaštitim od svih stvari koji se dešavaju ili koje će se eventualno dešavati, jer znam da ovde nije lako. Tako da ja vam poručujem da je ja čuvam i da je dobro i da se ona odlično drži i da ćemo do kraja zajedno da postignemo naš cilj i da nećemo biti ono što možda većina ljudi očekuje, da ćemo da se ovde bijemo i svađamo i da radimo
neke stvari koje smo radili u prošlosti, tako da želimo da prikažemo sebe u svetlo onako kakvi smo i napolju svih ovih godina. Nama je brak ipak institucija, jer se ovde već počinje pričati o tome da brak nije institucija. Pa da budemo malo različiti od svih. Blagice i Mišo, čuvam Jelenu i ništa se ne brinite. Pozdravite sve koje i ona voli i ja volim i ljubim vas, pa se vidimo. Ćao! Evo nas, dragi naši gledalci, 0677-300-300, pozovite nas da malo porazgovaramo i evo ja sam od Tamare čula sve i svašta, meni je zanimljivo, isto tako vjerujem da je i vama i vjerujem kada pozovete da ćemo imati mnogo toga da ispričamo jer zaista se nismo dugo čuli. Nismo se čuli od nove godine i još prije nove godine ja mislim da negdje ovaj... Nismo imali kontakta. Evo, već imamo uključenje. Ajde da čujemo ko je sa nama. Halo, halo, dobroveče. Dobroveče, da li ima Mira ovde? O, Miro, pa kako ste mi, Miro? Ajde, da kažem. Da kažem ga. Evo ovako, srećna vam nova godina, srećni vam svi praznici i Božić i sve što ste slavili i obilježavali. Evo upravo pričam o tome kako se nismo dugo čuli. Mnogo mi je drago što ste vi prvi dobili vezu i onako da sad popričamo o svemu što se izdešavalo. Kaže meni moja drugarica, što se ne javljaš i očekaš Dalilu, rekao da. Eto. Miro. Nisam ja bila baš nešto na tvojoj strani, ali si mi se dopala u dosta pogleda, ali sad je sve sasvim drugačije. Aha, pa dobro. Čovjek se mijenja kako vrijeme prolazi. Ja ko Goca iz Požege. Goca, da. Goca se isto promijenila, nema veze. Miro, dešavanje u Eliti, znate da su se Aneli i Janjoš pomirili nakon svih onih dešavanja koja su bila prije nove godine. Kako to komentarišete? Nikako. Nikako? Nikako. Šta vam se ne dopada sad? Aneli se meni od početka ne dopada i, mislim, folira se. On u svojoj ovoj situaciji ni zna kud bije, ni kud udara. Možda mu je ona potrebna da malo dođe sebi, ali kad bude udario glavom o zid, teško će mu biti još teže nego što mu je sad. Znači, vi mislite da je Janjoš u zabludi, da to uopšte nije ljubav kako je on negdje onako zamislio u svojoj glavi? Mislim da tako. Miljana je diskvalifikovana iz Elite. To ste očekivali negdje? Pa normalno, normalno. Ona je to... Ne, mislim, svi mi znamo. Miljanu, svi znamo šta radi. I htjela je to, zato je to i radila, samo ona u tom svome što hoće da ode kod Zole, ne razume da možda napravi stvarno neku veliku glupost da je može koštati da ode i za one strane zakona. A šta mislite, šta bi oni to mogli da urade u Austriji, što bi moglo da ih... Ne, to, nego njeno učešće u Eliti. A, učešće u Eliti. Da, ne, ovo ne, ne. Mislim, ja Zolu, mislim, imam neki pozitivan stav o njemu, ali se pokaže kad uđe u Elitu da to nije tako. Ali mi je duhovit, mislim, prirasto mi je nekako. I Miljanu ja ne da ne volim, nego ne mogu da shvatim da može toliko čovjek da ide iz krajne strane, što ona sve lepo priča, sve naopako radi. Što kaže ona, teorija desetka, a praksa nula. Dobro, Miro. Da li ste slušali emisiju od početka i našu gošću Tamaru, koja je također bila učesnica Elite, ali eto, negdje da kažem, nažalost... Neprimetna. Nažalost nije uspjela da dođe do izražaja, jer eto, od svih tih silnih priča koje su se dešavale u početku, negdje je pala onako da kažemo u drugi plan.
Ali evo sada kada je ja slušam u emisiji, zaista mene ostavlja bez teksta i mnogo je zanimljiva i mnogo drži pažnju. I mnogo toga ima još da kaže i ja ću baš nastaviti sa njom priču posle razgovora sa vama. Jel vi imate neko pitanje da joj postavite ili... Nema, mogu samo da kažem svaka je čast ako je sve to tako izdržala i izdigla se iznad svega toga. A ja bi malo Dalila prokomentarisala Janju Šanel i Juroša. Mislim da nije lepo i nije fair od Janjuša. Jeste da on ne zna kud je i šta je, ali da pada pod toliki uticaj od Aneli, da ovoga dečka, ja nemam neko lepo mišljenje o njemu. Malo je on naporan i dosadan, ali ne treba toliko da ga sada ignoriše. Šta je on sve uradio za njega? To nije uradio zato što ga ne voli, nego zato što mu ga je bilo i žao. I ovaj mu je rekao šta bi mu možda podiglo ponašanje i sve to, da nabavi tog kera, a on ga tako sada ignoriše i pada pod uticaj Aneli. Znači, to vam se ne dopada. Jutros je dosta naših gledalaca, da kažem i ljudi po društvenim mrežama, upravo komentarisalo negativno Janjuša i to njegovo ponašanje kada je njemu Uroš donio psa, kada je otišao kod drveta, preuzeo psa i donio mu ga u izolaciju, rehabilitaciju, kako god. Gdje on onako skočio i dole su pisali ljudi komentare, pa je li moguće da nisi Urošu rekao ni hvala? Pa dobro, mislim, on je izgubljen, tako da on ni ne zna ni šta priča, ni kako sponam, ništa. On ništa ne zna šta radi. A zašto mislite da Aneli ima veze sa ponašanjem sada prema Urošu? Zato što je pokvarena. Ja sam rekla da je ona moralna, njene misli su kvarne. Jeste li čuli da se pročulo sada i za dotičnog Alena? Čula sam sve i ja bi voljela da ovaj, kako ga zovu Alibaba, dođe na Pink i da ispriča i on, ali da se suoči s njoj pa da vidimo kako će da skače na njega i oči mu vadi kad bude on govorio. Jer mi sad samo znamo njenu stranu priče, ono što Stanija priča, što je možda čula od njega, e sad tu treba naći i pravu istinu. Asmin svakako, ako bude odlučio da bude gost, doći će naravno ovdje, vrata nisu nikom zatvorena, ispričati svoju stranu priče. Evo, on se do sada oglašavao po svim drugim medijima, ali ne znam zašto upravo nije želio da se suoči. Trebaju i oni da sednu na klupicu. E pa sad, koliko je u mogućnosti da njih dvoje sjednu na klupicu, mislim, teško, ali dobro, o tom potom. Je li ima još nešto, Miro, što vam je onako, da kažem, zaparalo ili uši ili onako zapalo za oko, što bi se reklo? Pa ne mogu da shvatim više ovu matoru. Matoru? Ne mogu, mislim, žao mi je, ali malo ga preteruje više. Da li je zbog toga što je ostavljena ili ima toliko u sebi to i svoj ego da je neko ne povredi, a ova je javno povredila, ali mora malo da se izdigne. Džaba je to. Ja njuš izgubio brata, pa se malo izdigo nešto. Mislim, on je izgubljen, pa izgubljen. Ali i ona bi trebala malo da se podigne. Ona kao da ne želi da prihvati da je Anita otišla drugim pravcem, da je otišla kod drugog muškarca i da je na kraju, kako drugi komentarišu, i opet kažem, neću pričati iz svoje perspektive, ali kažu da se zaljubila i da se Anđelo zaista zaljubio i da je to jedina prava ljubav. Pa ja ne znam, Miro, ja čitam i prenosim samo ono što pročitam. Dobro, čitam i ja, mislim da... Ja gledam, dobro, ti ne smeš to da komentarišeš tako šta ti misliš, ali mislim, to je foliranje jedno veliko. A sa čije strane? Po oba dve strane. Dobro, ona zbog
I on i ona zbog realitija, da imaju, kako oni govore, priču. A sinoć reakcija od Anđela kada je bacio onu kutiju, kada se iznervirao, pa ja mislim da ne može da se iznervira onako muškarac kojem djevojka ne znači nešto, a optužuje da nije izjavila saučešće. On se iznervirao zbog munje, zašto mu ovaj ne da za pravo i govori mu da je ona to rekla. To se on iznervirao. Baš njega briga šta će Anita da kaže. On je ko bojagi bran i zaštitnik neki. Folovi veliki, breva, a Dalila, ova elita je toliko foliranje da je to strašno. Namazani su, dosta su namazani igrači, ali kažu da su se vodili nekim starim igračima i pokušali na neki način da to iskopiraju, međutim, to sada zaista se pretvara u loše kopije. Pa dobro, Miro, šta da vam kažem? Vidjet ćemo, imamo još par mjeseci do kraja, pa ko će na kraju da izvuče deblji kraj, a ko će biti pobjednik, zaista se još uvijek ne zna i mnogo je neizvjesno, jer dešavanja se mijenjaju iz dana u dan. Evo, Tamara je bila tamo i sada kada pogleda ovo sve, ona kaže, ja kada bi se vratila, uradila bi stvari mnogo drugačije, jer si bila na polju, pogledala kako to sve izgleda. A ne kaže se, džabe, posle kiše, ne treba ti kabanica. Posle kiše ne treba ti kabanica. Da, živa je istina. Ali drugačije, pa ne možeš ti kad ne poznaješ ljude i nemaš svoj sud od njima, znači nemaš svoje mišljenje, izgrađen stav prema njima, jer ja nikoga nisam poznavala, znala negde ovlaš, ali ne znam. Ne može se tamo ni reći svoje mišljenje, kad napadnu sa svih strana, ne može niko ni da iznese svoje mišljenje koje ima drugačije od ovih. Živa istina, probaj nešto da kažeš očima da ti iskopa većina, a jednostavno, i ako staneš na nečiju stranu, danas je to tako, a već sutra se pokaješ što si uopšte i ništa rekao, jer jednostavno te sabotira, ta osoba te kao pokopa. Baš upravo ta osoba koju si, primjer, odbranila i rekla, ma nije to tako, ovako je ovo ono, i jednostavno, znaš, ne imaš pravu sliku. Znači, to je takav rulet, to je takav vavel u toj kući da jednostavno zbrka totalno. E, zato se naša Mira drži od prvog dana istog mišljenja, ne mijenja stavove ni po koju cijenu. A mogu li tebi nešto da kažem? Možete. Mislim, pratim, videla sam i kad se javljala iz New Yorka i sve. Drago mi je da si srećna, ali polako, ne srljaj. Ne seli se nigde, budi tu gde si. Ne idi nikud. Tu sam ja, neću još uvijek nigdje. Ali, Miro, kada ljubav ponese, vi znate da je ljubav slepa, a znate kakva sam ja kada se zaljubim. Tako da... Ja ti zato govorim iz iskustva. Kao zato što te znam, zato ti govorim. Da, da. Hvala vam puno, Miro, na uključenju. Jako mi je drago što smo se čule. Vjerujem da će opet biti prilike. Veliki pozdrav za vas. Tamara... Mira je naša redovna gledateljka. Pozdrav za Miru. I ona najviše voli da zove kad sam ja tu. Ona tako, da kažem, pod navodnim znacima oplete po svima i nju ne zanima. Ona nikoga ne štedi. Pa ne. Ali se drži istih stavova od prvog našeg razgovora, pa evo i nakon 5 mjeseci ništa nije promijenilo. Pa znaš kako, dragi, ona ima drugačiju perspektivu s polja. Ljudi se vide. A mi ukućeni koji smo bili ukućeni, znači mi stvarno menjamo mišljenje iz dana u dan, iz sata u sat, jednostavno šok, vavel. Neka zbrka se dešava sa samim namima, ne možeš da veruješ nikome u kući, jer to je trenutak. Interesantna stvar, zarad kadra, zarad cilja, opstanka u kući, ljudi rade sve i svašta. Znači, sami sebi zadaju zadatke. Radi kilo krompira, ja ću sad da odglumim da sam sa nekim i da prevarim u kuće, ništa ne znam. I ja to nikad ne bi uradila. Zadatak koji bi ja izvršila, to mora stvarno da bude zadatak i neka ogromna cena, recimo,
najveća cena tamo u kući za nešto da odradim, ne zarad piva. Sramota me i da pričam i da doživim tako nešto zarad piva, kutije cigare, ne znam, krompira, luka i šta, znaš, sramota bre. Sramota zašto se prodaješ i šta ti radiš za to da bi ti to dobio od drvceta. Snalaze se. Ali to nije za mene, to je samo, to samo pokazuje koliko si ti spreman zarad ničega nešto da uradiš. Znači, zarad piva ja izdajem nečiju tajnu ili nešto. Čekaj, brate, ja ako bi izdala tajnu ili nešto da mi zatreba, to bi bila ogromna stvar. Znači, izvini, zarad krompira i luka i piva ne bi to uradila sigurno, ali bi nešto, opet bi sabrala koliko je to teško i moguće da tebe ne povredi ili nekoga ili mene, možda za frizera, možda za pedikira. Ali eto, vidiš... Vidim nekoga od svog. Tebi je to bitnije, na primjer. Svako ima neke svoje prioritete u životu. Ti imaš frizera, imaš pedikira, manikira, naravno, porodica je tu. A neko u tom trenutku želi krompir, luk, želi pivo, jer se oni tako bolje osjećaju kada su siti i kada se tamo napiju. Zato se kaže 100 ljudi, 100 čudi. 100 čudi, da. Kako kažu, 100 žena, 200, da ne idem dalje. Pazi, ja to ne zovem osudom, ali mi je čudo. Znaš, ono kao, ej, brate, tu ti sitna roba. Ajde, ti pokažem, ja imamo nešto više. Pa dobro, evo, neko se zadovoljava sitnim stvarima, neko velikim. Sve od čovjeka do čovjeka. Da li imamo nekog na vezi? Halo, halo. Halo, halo. Ko je sa nama? Jelena, da li je lako ima ovakav glas? O, pa dobro večer, Jelena, kako ste? Prekini više na vi, znači, druži, znaš me. Jelena... Nikad ne možda zapamtiti. Ne možda se sjeti kraj. Ne mogu. Znaš me, znam te. Evo, skoro smo postali prijatelji na Facebooku. Na Facebooku? S nekom Jelenom si postala prijatelj. Ja Facebook ne koristim. Pa ne znam, nekome, Dalila Dragović. To je neko napravio lažni profil. Čula sam da postoji taj profil koji koristi apsolutno sve moje slike i objave kako sa Instagrama, tako sa TikToka. Gdje si bila sve. Kako? Ovo gdje si sad bila, putovala sve. Pa to sve sa Instagrama, da, ja na Instagramu to objavim. Da, vidjela sam tamo, ali opet samo sam vidjela. Jako super. Jelena, ajde, neću persirati. Reci mi, jesi ti ispratila sva ova dešavanja u Eliti? Jesam, više manje. Nisam sa sve 24 sata, ali tu sam. I šta je to što je negdje, onako, da kažem, najviše te iznerviralo, najviše ti zaparalo uši? Jel postoji neki učesnik koga bi, na primjer, da možeš sada automatski izbacila iz Elite? A neko, da li postoji neko kome bi odmah dala glavnu nagradu u ruke? Pa, pazi, glavnu nagradu u ruke sada nemam kome da dam. Još uvijek. A da izbacim iz Elite odmah, glupo je da im ja sudim. Ja ih bih izbacila iz Elite, ali neko može da ih izbaci, ne. Ne izigram Boga. Ali ja bih vrlo rado da sam tamo izbacila neke osobe. A koje su to osobe? Pod jedan sad ne znam. Pazi, srela sam se s Mokom slučajno u autobusu pa mi je nešto pričao. A ja stojim pri tome da ova Kačavenda je po mene veliki foliran. Zašto? I dalje nervira me što se tako ponaša, što ne poštuje decu. Mislim da se dere na njih tako pred kamerama. Može sa strane lepo da kaže ovo sa Lakićem i uopšte ta sitna ponašanja gde mi pada na gluočima. Ima ona dobre rezone i to. Ali uvek da gledamo nešto što je debila ona, ona pljuje nekoga. I se smeje tom nekom. Nikad nije nešto da priča bilo koja tema. Znači, eto, to me... Onda me Jan još mnogo, mnogo razočarao, još ne znam šta mu je. Da li je ovo zbog brata, Pava i pomoći nam u razu? Totalno znam, riba je, a mi znamo da odemo.
u svoj svet, ali totalno mi je preokrenuo sam za jednu noć. Pa Janjuša i volao Maju, a do nekih granica. Nije dao na svoj ja. To je čupanje, grebanje i njene bolesti jedno. Ali to upravo što svi pričaju. Da Uroš uradiš. Šta ti si našao klinca? Da ga voziš tu kad ti treba, kad ti ne treba. Za kašićicu u semenke. Ne razumijem, a vidiš da te mali voli. Kao Boga ti plaće zbog mene, kako je meni. A što li si ti bio u, tom, u toj maske dva dana? Ma dva sata. I niko aval. Pa mislim, uopšte on je kao realan, ne razmišlja. Da, Uroš se zaista potrudio da... Ma i da je Uroš i bilo ko pričam sad o Janjuš. Da, ali hoću da kažem da se Uroš zaista potrudio da taj zadatak izdrži do kraja, da bi Janjuša usrećio i da bi Janjušu donio taj poklon. Međutim, evo, ako ste imali priliku da slušate dok sam pričala sa prošlom gledateljkom, negdje komentarišu na društvenim mrežama da on nije na pravi način se zahvalio Urošu kako je trebao. Uopšte, niti liči na njega i da nije on, nego da vidimo prvi put ružno. To možda ti bude sin. Pod jedan, pod dva, ako si ga prihvatio takvog, nemoj konstantno da ga osuđuješ. Ko je, ti si takav dok te zezamo sklekovi, ovo, ono, e, posle, a kakav si takav, nemoj da me diraš. Ko za miksi, na primjer, sa što pričaju? Ali ljudi, vi to pričate 10 godina i opet je gledate. To je miksi. I onda je nervira me kad bi ona ovo. Ali onda to ne bi bila ona. I rekli bi se da se polira ili nešto sad hoće drugačije. Šta vam je, gledate te ljude već ihaha. Ako ste ozbiljni gledalci koji gledate, ja mogu sada pričam o ovoj devoj gospođi koja je došla prvi put vidim, ali za vas u globalu znam kakvi ste. Mislim, ono ako ste stvarno hoće da vidim. Te zamerke, mislim, ono, ne volim. I onda i Đedović mi je, svi su mi nekako, mnogo idu jedan za drugim, niko nema hrabro da se izvuče. Sami da kaže nešto protiv Kačavende ili protiv Đedovića ili, eto, protiv Mikija smeju jer će odmah da ga uzme Đedović u svoj. Ne smiju ljudi da kažu. Što ću da kažem za ovu gošću, ako smem? Naravno, izvolite. Znači, niko ne može da ti oduzme glas. Iako su bučni, iako manipulišu s tobom. Zato je tu pitanje novinara i Milan. Gde ćeš da kažeš sve što imaš i da nametneš svoje mišljenje. Pa posle toga se izbori, ali će te pratiti kamere. Tako da može da dođe do vlasti, samo imaj hrabrosti da počneš. Tamara, to ti je savjet da sljedeći put budeš ušla. I pitaj kod Rebence, to obrati pažnju, to je takva igra. Oni dođu nekad zajedno u grupi sa planom šta god da urade, što je dobro za tebe. Znači, da li će oni za paklo cigara, da li će za ne znam šta, oni to u pozadini hoće. Jer niko ne ide tamo bićem naterani ili ne znam šta. Svi čekaju da čuju do nekog trača, da dođu da bi otišli do drceta. Da uzmu neko nešto što im treba. Da li je frizer, da li je cigara, da li je pivo. Nebitno. To je tako u igri elite. Ja sam samo uz dužno poštovanje prema vama, pozdrav za vas. Dakle, ja sam samo rekla svoje mišljenje da je meni jako jeftina stvar za kilo krompira ili ne znam šta, da kažem ja da sam ja sada sa nekim. Ja sam samo iznala svoj stav i svoje mišljenje. Upravo sam ja njega iznela. A ja ne znam kako ste vi to doživjeli. Kako ne, a jesi čula gospođu Jelenu da kaže da, ali u životu. Znači, ako u životu izdaješ sada neku tajnu, to je sad. Ja sam takva kakva jesam, pa sad, da li je to reality ili život? Za mene je reality u stvari život. Ja u reality pokazujem sebe u stvari kakva jesam u stvarnosti napolje. Pa dobro, ti ne bi za krompir, ja bi za frizera, što su mnogi uradile. Eto, s njima bi se složila.
Možda, moguće. I vi imate svoj stav zašto bi vi nešto u toj kući da imate prilike da uđete uradili, jel tako? Naravno, kažem daleko od toga, nemoj da se još piš uvređeno, takav mi je glas samo. Nisam takva. Samo, kako se zove, sam ti rekla iz dobre namere. Kako budeš ulazila, jedan ko savjet. Naravno, ali od mene to ne možete da očekujete. Ja za tako nešto ne bi uradila. Ja sve što radim, radim iz ljubavi, a ne postoji cena zašto će me neko nešto otkupiti da nekoga povredim, uvredim ili da nešto uradim da bi ja dobila. Ne za kilo krompira, ne znam, frizera, pedikira, manikira, masaže, nego ne znam za koje pare. Ja sam takva u životu i zato prolazim tako kako prolazim, jer u životu skupo košta. Ma život je život. Ovo ulaziš u projekat koji zahteva to nešto tebi dopuštati. Gospođo, ja uz dužno poštovanje, hvala vam što me savjetujete od srca. Ali verujte mi da ne postoji novac, pa taman više ne ulazila u to, ali ne postoji taj novac koji bi mogo mene da otkupi, da bi ja ostala i bitovala u toj kući zarad kadra. Ili, ne znam, u fliperu kada dobiješ, ne znam kako da ti objasnim, nagrada u igri koju možda iskoristiš na svoj način. Te nagrade meni ne odgovaraju, nešto su mi jako sitne, a ne postoji para. Zašto bi ja prevarila svet, to jest ljude u ovom svetu? Znači, vi ne morate to da radite, nećemo više o tome da polemišemo. Ja samo kažem, ti što to rade, oni to žele da urade, niko ih ne tera. Pa naravno, ja se slažem. Kako se zove gospođa Jelena? Pa dobro, ja sam samo htjela da vam kažem da je to u sklopu igre. Da, ona je samo htjela da te posavjetuje. Da morate to da radite. Ja vas razumem, gospođa Jelena. Znači, ti si mogla do sad, dok si bila tamo, da odeš za frizera sa bilo kojim tračem. Ili da ideš da napraviš svima doručak i da dobiješ frizera. Kako god, šta god ti da drvo od toga što ti izmisliš. Da, ona hoće da kaže da ne moraš ti sada neku krucijalnu, značajnu, baš tajnu da izdeš, nego možeš neku glupost da kažeš da... Da ne znam šta uradiš zlo da bi dobila nešto. Samo moraš da odradiš to što si rekla. Hvala vam. Hvala vam na savjetima. I poštujem to što radiš, bori se za prava. Žao mi je što je tako, jer znam dosta Roma koji su sasvim normalni. Tako je. Jer u moje vreme smo mi zajedno svi išli u školu, nije se to tako gledalo. Sve do ljudi. Nije do nacije, nego do ljudi. Tačno, živa istina. Ima i nas takvih i svih, ali eto, uglavnom, te vide na ulici. Gospođo Jelena, ljubim vas od srca, grlim i hvala vam na savjetima. Ništa, ja sam samo takva na prvi pogled, super. Pitaj, Dalila. Pa nemam šta da vas pitam, Jelena. Hoću da kažem da smo mi svi negdje takvi na prvi pogled. I šta da radimo? Takvi smo se rodili, pa kome se sviđa, sviđa, kome odgovara. Ma šta nam vredi, rođeni smo s greškom. Nego, slušaj, nemoj da mi ideš nigde. Ma gdje ću, što mi svi govorite da idem negdje? Ne idem ja nigdje. Ma ti, ja ga se zaljubim, vi znate mene, ja se znam. Nemoj da ti je palo na pamet. Ne idem ja nije. Znači, hejtovat ću te na ovom Instagramu onoliko. Neće, znate kako kažu Crnogorci, neće ona niđe. E pa neće. Ili idi pa se vrati kad je bogato. Vrati se na posao na vreme pa idi. Hvala vam, Jelena, hvala vam. Ništa, svima želim sreće tamo, a ti kažem, sad trenutno su mi svi polirani. Svi su polirani. Igru zarad neke igre. I nervira me ova, kako se zove, muškarac u vezi. Bojana. Ove dve, Bojana. One, da, što se to da tiče, da moje mišljenje kažem jer slušam mesecima. Lezbika ili ti bilo lezbika pije svaka žena. A peder ili homoseksualac, ja se izvinjam u ovom vremenu, i mora da se rodi takav. Jer njemu neće doći do erekcije kad prođe 1001 žena. A žena uvek može da bude sa ženom i koriste pomagala. Tako da je samo stvar opredeljenja. Kapira? Znači, svi smo mi lezbijke. Da, ako hoćeš. Ako pređeš na tu stranu i se osjećaš jednostavno tako, ko što se osjećaju stvarno matora, boja, ta boja kako se zove. Bojana. E, Bojana, one su stvarno tako prihvatile to od malena. A ovo sve što se glumi,
To je, može svaka. I ne znam što se one pitaju, što je čudo. Imala sam ja kontakt s njima. I Matora je baš takva. Ta devojka je, ja sam se šalila s njom da jesam. I to veće me kao gledala, ovo ono, klinka bio. Ona je meni pisala pisma, proganjala mesecima. Dok ja nisam stvarno rekla i ona mi objasnila tada da se oni teško pronalaze i da nikad ne radiš to jer ne znaš šta im radiš u životu. Znači, koliko mi želimo da nađemo partnera savršenog, toliko oni puta 100. Koliko ih ima i kakvi su. Tako da zato Matora ne može da podnese jer ne može da prihvati da nisu sve takve. To je njen problem, a stvarno je teško njima. Kad se raskine. Jedna od mojih. Hvala Jelena, hvala mnogo na uključenju. Hvala vam naravno i na ovim komentarima. Negdje svako ima pravo na svoje mišljenje. Pa naravno, nego hoću jedino samo da lakše malo da razmišljam. Šta rade lezbijke, kakvi su ovi drugi. Ajde, mnogo reda. Bipovaće mi konstantno. Ništa, ljubim vas puno, srećno. Ne znam kako da ti pokažem stranicu, ali nađi je. Dalila Dragović. Ma nemojte, to je neki lažni profil. Ja sam na Instagramu, to vam je najsigurnije. Tamo me možete pratiti, tamo mi možete pisati. Facebook ne koristi. Nego da znaš, uzima ti mnogo. Ma neka uzima. Neka se bogate, ajde. Nema vesti. Prijatno. Ja sam prijatno. Ja sam dobra duša. Zaista se pojavio neki profil koji konstantno uzima sve moje slike i objave i ponaša se kao da sam ja. Znači, piše u mom licu, zahvaljuje se ljudima u moje ime. Tako da, evo, svi da znate, nisam na Facebooku, nemam Facebook. Ta osoba koja to koristi je lažni nalog. Ja nisam na Facebooku. Ja sam samo na Instagramu i na TikToku. Rekla si da se ne slažeš sa Jelenom. U čemu se nisi složila? Pa nisam se složila sa tim što da smo sve žene lezbijke. Znaš, nismo sve žene lezbijke, kao što i nisu svi muškarci. Ona je rekla da se muškarci moraju roditi kao gejevi. Ne mora da se rediti, znači sa tim smo sve... A žene su sve lezbijke jer mogu da imaju seksualni odnos pomoću pomagala. Ne, ne može. Nije to istina. To je ono što sam ja u početku rekla. Mi imamo pravo da biramo da li ćemo uzeti plod sa zdravog drveta ili sa onog nezdravog sabranjeno i dozvoljeno voće. E to je taj, šta ti biraš, greh ili ono... Ja sad gledam iz svoga aspekta i govorim ono što ja mislim i što ja doživljam u sebi. Jeste da ima svako pravo da bira šta želi da bude u tom trenutku. Da li ćeš da budeš sa ženom i imaš pravo da probaš i sve to živo, ali, znaš, saberi se da vidiš šta donosi život, a šta donosi nezdrav život. Šta donosi pomor, a šta donosi porod. Koje je seme dobro i koje da se... Znači, jednostavno ne mogu da se složim sa tim kako god da gledamo, sa koje god strane... Dobro, da. Kao što sam i rekla malo prije, svako ima pravo na svoje mišljenje, tako da i gospođa Jelena ima pravo da misli da smo svi... Dakle, nemam ništa protiv takvih ljudi, ali je moja strana gledanja. Ona misli da smo mi sve rođene kao lezbijke, mi drugi mislimo da nismo. Tako je. I tako. Svako ima neku svoju teoriju, tako da ja ne bih tu puno diskutovala. Idemo na prvi pregled dana za večeras. Dan 144. 11.33. A još te volim. Iz kule rešeno što cijena moja se nasla. Ne, neko je odgovaro što da je ne odgovaro. Ajde. A zamislite da su oni otišli kod drveta da ispričaju tajnu. A tajna je bila za saučešće. Bože me sačuvaj. Misliš da se tajna izmišljotina? Ne, nisu, tad su ispričali pravu istinu. I onda su došli ovdje i Munja kaže, mi kao, nisam znala da ti kao... Ali isprdnje tako nešto da kaže, ne smiješ, to nije situacija. Meni je rekla da je boli k***a.
Klošer, klošer. Ma ne može očima da ti gleda. Da ti kažem samo nešto, Anita. S tobom. Imaju vidu. Ja sam to juče zaboravila kad sam se smorila. Sve što ti nisi rekla ili uradila, a oni pokušavaju da ti pripišu. Nema potrebe da ubeđuješ bilo koga. Maltezerkica. Ja ih zovem sve maltezerke. Tako trčkaju za njim ko beka, razumiješ? Sve što se dešava i ovdje, sve što na mene napada ovdje, sve pravi ova klošaka. Sve, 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 sve. Misliš? Ja pričam o bradu. Sve pravi, bre, ova klošaka. Sve ona pravi. Ona je rekla, bre, da se meni... S tim što ode kod nje i ispriča neku priču skroz drugačiju, na istinu koja jeste, onda ode još 50% laži, a ovo poludi. Tako je. Užasno. Ovo poludi. Ja znam Jovanu. Ja mislim da je ovo nemoć. Samo nemoć pokazuješ sad, Milica. Samo nemoć pokazuješ. Vidiš koliko ti smeta ona. A ovo si noć. Nasilnica kao, a ti nemoćnica. Ja sam srećna, probudila se pored svog dečka, zazvala pored njega. Kad te neko napada, Anita, i kad se odbraniš, nisi nasilnica. Ja nikog nisam udarila, čovječe, tako da ne mogu biti nasilnica. I kad te neko napada i da mu vratiš, nisi nasilnica, samo si se branila. Kao ja što sam se branila od one dve kurve tamo u pušioni. 11.49. Ali ti mi nisi našto bitno sve, evo sad. Da, da. Tebe ću da ostavim Marinkovićima, a ja ću da se bavim drugim kurvama. Kako bi, kojim kurvama ćemo mi da se bavimo? Jer moramo da se bavimo kurvama od ranog jutra. Moramo da radimo i da pokazujemo prava lica. Tako je. Sve ćemo mi da pokažemo. Još malo, pa plač ponovo. Uskoro plakanje ponovo. Bitno da je Anđelo pokazao svoje kad je protresao, onda je počeo da ga lavi. A pa dobro, mora da je smiri, ali ne vredi, kurva, ne može da se smiri. To se ne radi. Kad je neko kurva u duši, ne možeš, razumeš? Kad zna samo da udari i da nešto tako. A dobro, znaš šta, to ne mogu krivim, nisu svi verbalno sposobni. To da. Kad je neko glup kurva prirodno, onda treba da radi na sebi, razumeš? Ali ne može. Dobije dete, ne radi na detetu, gde će na sebi da radi. Život. A šta da objašnjam splavove kad ova videla samo splav na televiziji, druže. I to ako imala TV kući. Ali ajde, da ne prozirem na osnovu ovih naučenja. Bitno da je Crnogoru videla. Pa ne može kako vidi Crnogoru. Videla kad je matora odvela. Čoveč. To ti kažem. Što je normalno, bre. Nije poenta uopšte ko je odakle. Nego kad je neko kurva u dubini duša. To je najveći problem. Ne u dubini, nego ovako. Znaš kada si rekao da ću ti reći? Kad je bila elektrovizija, valjda kad su se izabrali ono. Kad smo vežbali to, ona, mislim, tada je ona kao došla me da kao ćemo ti ja na sledeću kao da pevamo Meduzu, Relju i Nikoliju. Ne, ne znam. Je to baš tako, bre. Ne posle naše elektrovizije, nego pre nego što je bila elektrovizija, odnosno, ja mislim, kad je došla ona... Stao se ovo za se neče skrije. Je za osmeha. A dobro si mi rekao pesmu da počnem da pevam. 12 sati i 4 minuta. Boli ih moj rečnik, moja sposobnost izražavanja, moja inteligencija, moje verbalne sposobnosti, moja smirenost. Sve ih boli, a najviše što sinoć nisam bila pijana. To je najveća bol. 12.38. Mogu sam? Ma sedi. Prišla ja. Kad je pila sa drugovizije, pitala ga kao fazonu, a hoćemo li ti, a ne pijemo na sljedeći kao Relja i Nikolija Meduza. Ozbi. Čekaj, na koga misliš sad? Ne, pričam je o tome da ima dečka, da se ne bacu imamo dečka. Ti i ja. I ćao. Je dobro? Kako brate, se čuo sam nisi. Slušaj šta mi se pričaju. Kad? Pa sad, ne slušao? Ma slušaj ja što prvo petalo prdaju, ne mogu začepi jezi. Užas. 12.42. Ja sam dobacila prvo Aniti. Znači, ja ne kažem ja nisam. Ja sam prvo dobacila kurvi. Rekla,
u fazonu malagala si i klela si. Ona je sjela, znači matora je legla i leže s onim povezom. I ona čučnula kod nje i plače. I kaže, Alekseja mi mog nije. Ja kažem, meni je ova scena već poznata, ja i dobacim. Reku, ti si se klela u svoje dece, već i lagala. I ona tu kreće. Eto, odakle krećem ja. Ja njegovu devojku prozivam na osnovu onoga što se dešavalo ovdje, što sam čula prošle sezone i ove. Ali nešto sam provarala, ona spušta loptu kad ti pričeš. Da. Si provarala? Nema ništa da ti... Pa nema šta da mi kaže on, Teodora. On meni uporno preti od kad sam u svađi sa njima, ja ću za tebe da iznesem ovo, ja ću za tebe ono. Ja kažem, evo ti iznesi bre, jebo, si ti lud čoveče. Ja rekla... Žao matora bilo. Ja rekla Teodori Balzak, koja me kao Iole poznaje spolja, rekla iznesi. Pusti me. Ja sam ti u fazonu... Mamani mala genge, uzmi nešto bolje. Ma pali, neće tebe, daj spusti te pištolje. Razumeš? Daj spusti te, mislim, vidim da je nego nešto, znaš. Pa, brate, ide svakako tvoja reč protiv njihove. Ma nije to moja reč, Teodora, nije moja reč protiv njihove. Oni se meni hvataju za nešto što, lepo Ivan rekao, za nešto što je izneto, ne pretpostavke neke moje, životne. A za nju, ja sve što sam rekla je bilo ovde. Matora pričala prošle godine da su ispadala govna ovde u Božima prosti u k***. Kunem ti se, Matora pričala u tuš kabini. Zola je bezbeđenje na vratima. Ne može ona meni da priča. Razumeš da mi morališe nešto. Može da mi dođe Milena Kačavenda, žena starija, pa da mi kaže, sram tebi. Ona ne može mi kaže. Na Novom Beogradu me gledaju i smeju mi se šta što se ja bakćem sa nekim tamo čobanicama, razumeš? Čobanicama. Čobanica Tomić. To je ona. Vratili smo se u studio, a ovdje priča šta bi uradila Tamara da je predsjednik. I do kojeg smo zaključka došli? Šta bi ti uradila da si predsjednik? Pretvorila bi svijet u ljubav. Pretvorila bi svijet u ljubav? Da, ne bi bilo sirotinje. Niko ne bi gladovao. A za taj glad i nestašicu, to su krivi ljudi, sami ljudi, jer sebični smo. Ja ću danas da bacim dva veknula hleba u kontejner ili da ga zakačim negde. Ne znam, kupit ću meni višak stvari, a neću mariti za onu osobu što nema jadna ili tako nešto. Mislim, kad bi se mi kao ljudi ujedinili i organizovali, stvarno ne bi bilo gladi, a ni bolesti toliko na ovome svetu. Ali, nažalost, svet se razboleo. Teško. Svet se razboleo. Da, ne, mislim, ono, retkost je zaista da se ljudi udruže i da pomognu jedni drugima. Ima slučaje, naravno da ima, ali baš retko. Idemo mi na sljedeći pregled dana. Slađa voli piletinu. Volim ovu piletinu. Da. Ja prošle godine je bila sa likom 98. S kim je bila prošle godine? Markus Miljać, ona je MMA. Peti razred u svoje škole zna. Nemanja. On se bio devojku 3 godine zbog nje. Nije. Koliko su bili zajedno? Kratko. 3 nedelje. Fotosinteza. Slađa? Koliko si bila sa Markom prošle godine? Pa ne, ne sam. Možeš da ideš ovdje nogi u 2000. Koji Marko? 98. 98? Nabre, on 2000 to je. Te upravo si. 13.14. Nesti 35.
Draga Jelena, veliki šef ti čestita rođendan. Želimo ti mnogo zdravlja, sreće, ljubavi i naravno što više dana provedenih u eliti. 13.37. Ćerko, srećan ti rođendan, gledamo te, odlična si i samo tako nastavi. Imaš pozdrave od Sneže, Slavoljuba, Gage, Divne, Dragana, uživaj u današnjem danu. Vole te deka, baka i naravno tvoji mama i tata, veliki pozdrav za Ivana i Beku. 13.39. Anđelo, da se ne bi vređali ceo dan i tako to, opet ću ti reći za Anitu da mi je rekla ono što je rekla. Ne, ja ti pričam i te kako, imamo šta da pričamo. Sad imamo, kad se zaletiš, kad si mangup, imamo šta da pričamo. Da, ja nestajem da znaš, ja nisam kod ti na pola, razumeš? Važi, i te kako da znaš. Mangup koji se zaleće do pola, ili se zaletiš ili nemoj da se zaletiš. Ja se nisam zaletao. Da, ti si se zaleteo i te kako. Ne. I te kako, a ja ću da ti ulepšam boravak ovdje. Važi. Ali point je što njegov godišnji honorar ovdje je toliko smešan za mojih par nedelja. A čak ne pređe ni ne zna, tako da... Da. 13.54. Pitaj Bojan. Nema ga imam. Milice, biznica mala, možda ide koliko hoće. A ja na... Ne valjam kao čovjek, ne valjam kao drug, ne valjam kao žena, ne valjam kao osoba. Prestani da vrtiš to. Kome? Nići. Šta se on pita u životu i u svetu i u tvom životu? A možda iskreno ti kažem, tako i treba, pa da se pokreneš malo. Kad ne da se ništa u pod čuma, da grmeljaš u tom krevetu, da grmeljaš u komput. Šta? Ja nikad ne da uspravo. Nikad. Ako je to istina, nego ja nešto ovdje nikad. Ništa ne vrbim. Ne da postavim ja nego njoj odgovara sad u ovoj situaciji da ona misli da sam ja to rekla. Ne, ja se čuće večeras da nije tako. A onda samo nek nastavi da se druže s njima. Ne, sad sam ubeđena, pa znaš da smo posmatrali ovu danima. Milicu. Da. Kako prednosi vamo tamo. Ja sam ubeđena da je svaka Jovanina reakcija ima veze za tim. Sa Milicom, da. Da. Jer je ovaj napadne glavu, ko zna šta je sve kaže. Da. I ona još više ono... Ma 100%. Ubeđena sam 100%. Ona je napriča tu. Viš da oni pričaju ko Ivan Marinković. Oni gledaju da mi nešto pričamo i ne mogu ni da nas čuju, ali oni sklope film u glavi. Ivan Marinković je sklopio da smo se mi s Malivog dogovorili da ona nešto uradi. A mi rekli nemoj ništa raditi, skloni se od njih. Boli te uvo. Ne interesuje te ono naš smiriseću. Ej, tako i ova 100% priča, na primjer, lupam, nešto bude, smijemo se ti ovako, ova 100% odi kaže, smeju se, rekli su ovo, rekli su ono, ovako su, onako su.
A što je najgore, Milica to uradi i ispraća sve svašta i ovo, brate, iz besa Milici kaže neke stvari koje realno ne treba da... Da. Da, priča i onda... A u stvari ne znam da je situacija skroz drugačija. Pošali smo ljudi. To smate. Ma. Neka sve to dođe na svoj. Vidite tiš. Da pamtiš što se treba. 14.29. Kako mi je gada na ovoj Munja sad baš... I Munja i Terza. Mm. Ali ja sam znao da ja... I za jednog i za drugog. Pa šta znam, meni malo pružiš više pažnje. Ono... Pa pomisliš da... Da, šališ se sa mnom i ja pustim loptu, pomesti mene, nije lošo. Vratili smo se u studio, a s obzirom da smo se baš mnogo zapričali sa mojom gošćom i moram da kažem da je još jednom da je jako, jako bilo zanimljivo, moramo ići na sljedeći pregled dana. Može. Odmah. Kao da se prevara nikad nije dogodila, pritom si se dopisivala i ostale stvari. Nisi ni imala... Manđo, to dopisivanje nije bilo ni ništa sad da se... Ma znam, ali ćeš kažem, nisi imala ni fizički kontakt, ljudi se, znaš, ono, varaju jednom drugom, pa ja ne vidim da su nekog streljali zato što je prevario nekog. Pritom sam ja toj devojci rekla da ja Jovanu ne bi prevarila, da se neću uvidjeti sa njom i da Jovanu volim. I jesmo se dopisivale, ali ništa od tog dopisivanja više nije bilo. Nije bilo sile da se ja pomerim sa njom tih mjesec dana. Nije htjela žena priča sa mnom. Šta, sad trebam da je molim svaki dan. Ja sam je 15 dana molila, nisam ustajala iz kreveta, smršala sam. 15. dan sam rekla, ok, neću više. Sad ću se srediti, počeću da jedem i da pijem. Volim me ovo. Mislim, ja volim me ovo, ali ponašaju se tako. I s vremenom, ja nju nisam viđala, ona je bila u odebranjima, nije izlazila. I ja, brate, malo po malo, bila sam bolje i bolje. Razmišljala i rekla, idem dalje. Može tako i bolje. Znaš, u tim trenutcima kad sve to desilo, ja sam imala baš želju da mi ona oprosti. Znam, ali posle se, znaš, polako i nestaje. Ovdje ti je dan kao mjesec. Nije kao mjesec, kako nedelju dan. 14.57. Ali sam živ čovek. Yes. Nervira me. Trebam da utiče na mene psihički. Znaš ti šta je u emisiji kad ja sedim? Šta se u moje glavi dešava? Ovaj skače, ovaj priča. Kako god, evo, priznajem ti sad, rade me kompleksi. Kad ustane Anđelo i kad kaže, boli me što je u Srbiji, ja prcam njenu ženu, a ona ode kod Slađe Poršeline i kaže, neće biti, i onako nećemo ići u Crnu Goru. Naravno da se osjećam loše. Ma koga brega za... A ja ti kažem, šta sad ja trebam da ćutim, da iskuliram na sve? Pa nisam takav čovek, ne mogu, brate, nisam vi, volela bi. Da treba. Evo, meni je Mulja i sad došla i meni je to potpala. Meni i sad Mulja došla i zakleo mi se u celu porodicu i u sve. To nije stvarno osjećanje. Ja stvarno koja ona to rekla, ja nije stvarno osjećanje. Ako nije rekla, onda je on bolestan. Šta je tačno rekao? Kunem ti se, ja prema niti nemam to osjećanje. Ali čovjek koji ima gnev prema nekom, kad mu kažeš što, pa šta više da uradiš, bre? Ako si to rekao i u ovoj situaciji... Ma, meni pričate, šta je... Znam, i dođu ljudi, znam da je uhvatimo sad ti i ja da je potpaljujemo. Još. To se ne radi, bre. Ma naravno da se ne radi, ali Marko, nismo svi ovdje isti. Teško mi je kad slušam da besomučno... Ne nalazi se na polju pa da može da se skloni. Teško joj je. Znam da joj je teško, ali onda dođu pa je potpala. Mene je iznerviralo sinoć što je njoj teško, što se lupala pesnicama u grudi. Što ti kažu što joj nisam pogledala, zato što nemam snage da pogledam u oči. Umjesto ona mene da bude obrnuta, ja nju ne mogu da pogledam u oči. Još pritom on stoji i vrišti moja devojka, bude ga poline za tebe i tvoju devojku. Skraljajte se od mene. Ti shvataš da se ja skraljam od njih? Nebitno, oni možda ne pričaju o meni ovako, ali te kako me svaki put podbode ona, on je odbran. Svakog normalnog čoveka bi to bolilo. 14.59. Kako volim kad te zagrlim u jutro, onako i kad se mazim. Znaš? Ja. Baš mi je onako...
bude lijepa. Jer da nismo tako sad zajedno, ja bi prsno, rekao iskreno. Pa bi. Iskreno bi. Vodio bi ljubav sa tobom po ceo Božji dan. Pa kažem ti, iskreno ti kažem. 15.31. Koliko crkavaš u ovom trenutku? Rekla sam ti, ne crkavam uopšte, ti bi voleo. Što si osjedala od mene? Zato što sam imala stres. Ali imaš loše bubrege, pa ti je stres imala. Nemoj ti da brineš za moje bubrege. Baš bio veliki stres. Da, nemoj ti da brineš za moje bubrege. Ko te diro? Moje bubrezi nisu tvoje bubrege. A što si otečena ispod? Nisam otečena uopšte. Hoće me ostaviti mi još. Razliku od tebe. Ne, Dario, matori, spava duže, drka. Da. Što si ti tako? Botox. Kakav stres imala? Ide na botoks. Nema potrebe. Pa išao sam. Ja našla papire u vas. Ti si ozbiljan bolesnik. Ja našla papire u vas. Ja što gledaš sa strane kad izgovaraš laži. 15.40. Ja stvarno ne mislim da ti mene nešto sad ludilo vodi. A zašto pa tako što ne mislim. Pa kako, jebate, evo kad, kako kad ja i ti vodimo ljubav, evo kako govorim. Kakve veze vode ljubav ljudi koji se ne vole? Ne, ne, vode na bilo koji način mogu. Vode ljubav, ali ono, kako ja i ti vodim. Kako? Pa. Ja znam kako ja vodim tebi. Pa ne možeš ti voditi ljubav s nekim i onaj... Da to nije obostrano da osjećaš takve neke emocije. Znači, to mora biti obostrano. Možda, zamisli da ja vodim sad ljubav s nekim prema kome ne osjećam ništa. Pa da, će ti što kad se to nikom nije desilo. Ne, prema kome... Sve što ti reći? Da taj neko ne osjeća ništa prema meni. Sad, a ja prema njemu da. Kako bi to bilo? Daj mi samo molim te gutte aguarane osušile, mi su mi se usta, udarit ću te glavom ovdje da će ti probiti mozak tamo i tebi i tom zimu. Lupaš gluposti, lupaš gluposti, previše mi da. Imali smo priliku da u ovom pregledu vidimo Anitu i Anđela. Negdje ne mogu da se sjetim, da li smo na početku emisije njih dvoje provukli? Jesmo, a i evo sad opet. Ti si rekla da smatraš da su se njih dvoje zaljubili? Pa ja mislim da jesu. Jednostavno i super su mi par. I to mi je jedna zdrava situacija, muško-ženski odnos i sad da li će da traje posle realite ili ne, ali realno rečeno... Unutra im je lijepo. Unutra im je lijepo. A i ova mala Anita, ja ne podržavam da, to što je matora, to je Jovana povređena, ja razumijem i njenu situaciju. Dakle, ja ne osuđujem, ali pokušavam da uvek nađem opravdanje i za jednu, i za drugu, i za treću stranu. Anita, ja znam koliko je Anita patila, koliko se u tom trenutku, ja sam bila baš u kući kad se to desilo, svi okrenuli leđa tom detetu, toj devojčici ili ženi, ajde kažemo žena pošto sada ima dete. Da. Jednostavno Anitu su svi osuđivali, a Jovana je bila med i mleko, super drug, ja ne kažem da ona nije dobar drug. Da me sutra, preko sutra ne shvati ona pogrešno, ali opet svako ima pravo na svoje razmišljenje, a ja imam pravo da, na ono da kažem kako ja trenutno osjećam. A kako će to shvatiti, ovo, ja ne znam. Ali hoću da kažem da Anita je jako patila zbog toga. Plakala je, molila je, nije jela, nije pila. Čak i sa Anđelom, evo sad trenutno smo vidjeli da je devojka rekla, znači ja sam patila, pokušavala, iskrenog srca želala da mi oprosti neke stvari. Dakle, imamo svi pravo na promjenu mišljenja, stava, jednostavno, ako ne želim se nekim više... druge šanse. Jeste, ako ja ne osjećam više potrebu za tobom i nešto tu meni neštima, nešto ne ide, ok, ja kada volim nekoga, da li je to moj partner ili moje dete, ja ću to moje dete da pustim ili tog mog čoveka, voljenog muškarca, partnera, pustiti da ode, jer to je ljubav. Kad ti njega pustiš da ode, a ne silom... Da ga zadržiš. Da ga zadržim, pa pomakar ne znam kojoj ceni. Znači, to nije ljubav. Jednostavno, ja verujem da će jednog dana i Jovana shvatiti neke stvari kao što je i Mića rekao. Ona je planirala da ima svoje dete, svoju porodicu, da će imati vantelesnu oplodnju. A što bi to činila kad ti možeš prirodnim putem da dobiješ
ono što tražiš i što želiš. Zato što upravo svako bira svoj put, tako da idemo mi na sljedeći pregled dana. Danas ćete imati tu mogućnost tako što ću vas ja prozivati jedno po jedno i svako od vas će odlaziti kod Justina. I pogledat će u kameru i direktno će se obratiti jednoj osobi iz spoljnjeg sveta. Jednoj. Možete i više osoba, ali da se fokusiramo na, možda na tu jednu. Evo ja ću se obratiti. Majci, da joj kažem da sam dobro, da je sve kako treba. Obraćam se svojoj porodici. Nadam se da ste svi dobro. Ajde, pošto imam par rečenica. Samo da kažem svoje mami da ću večeras posle emisije da te poslušam i da se oni malo ne osjećam dobro i da ću probati i dati sve od sebe, da se ugasim i da se distanciram od ljudi i nadam se da ću uskoro biti sa vama. Eto, volim vas i izdržite i ja ću koliko bude mogla, pošto nije baš u moje prirodi da ćutim, ali eto, i volimo se i nadam se da ste dobro. Ja bih se obratila svojoj najdivnijoj mami na svetu. Želim da joj kažem da je volim svim srcem najviše i da ne doživljava neke moje rasprave ovde koje ne bi trebalo se dešavaju, ali mora da ukapira ovo kao, kako da kažem, ja ovdje živim život i da ne doživljava nekako traumatično. Ja sam videla po tvoje mame reakciji kada si bila ovdje da si nervozna, da si uznemirena, ali ja verujem da sve to deluje mnogo gore nego što zapravo jeste. To su rasprave koje sad u početku, eto, dešavaju se između mene i trenutnog mog partnera, Nenada. Ja sam stvarno tog dečka zavolila i zaista ja znam da će se sve srediti, da ćemo mi biti ok, jednostavno u početku je tako, pritom ovde smo, ogromne su tenzije i jednostavno mi sve to negde, tu našu nervozu izbacimo jedno na drugo, kako da kažem, u nekom momentu. E, pa ovako, dobroveče svim gledalcima i veliki pozdrav za moju porodicu, mama, tata, Đole, volim vas najviše. Želela bih da se obratim moje mami, da neke stvari što radi napolju, što se oglašava, eto da zamolim da se ne oglašava više, da jednostavno da sam ja punoletna, da imam pravo na svoj izbor. Jednostavno, to što sam pričala u vezi porodice, uopšte nikad nijednu lošu stvar nisam njima rekla mama i tati. Ja sam rekla da su oni mene čuvali, pazili, mazili, što i jeste tako. Osim što sam eto pričala za ujaka u nekom banalnom smislu, što se nisam ni trebala da pričam, to je sad desilo se spontano. Jednostavno, mama prihvati nekako moj izbor, da sam se, eto, jednostavno ja zaljubila, to sam ti već rekla, i da sam lagala neke stvari u Bojan, da uopšte ona nije takva, niti je nasilnica, niti me ništa na to primoravala. Tako da, eto, mama, ako mi malo poštuješ, eto, zamolila bih te da se ne oglašavaš više ikome. Kad budem izašla, pričat ćemo i razgovarat ćemo na teme koje te interesuju i to je to. Eto, volim te puno, Đole, volite se kao najviše. Dobro veče, pošto ja nemam šta da izgubim i nemam koga, naravno, da pozdravim, ja ću se obratiti porodici Šparabalo, da ih ovim putem pozdravim i da im kažem da sve one laži koje unose ovde bit će demantovani, da bez potrebe to rade, da sam ja ovde njihovo gledalo, da sam ja inspektor elite, tako da sve ono što pričaju, sve ono što lažu, bit će demantovani, bit će tuženi i da ne ugrožavaju svoju ćerku demantovajući njenu istinu ovde o njima i o njihovim porodičnim odnosima. Hvala lepo.
16:36. Marš. Pusti bre. Znači ste odvratne majke, ti rodilo odvratno. Znaš. Zolander je pobedio, ale, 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 o, Zolander je pobedio, ale, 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 o. Evo će večeras on. Mislila sam zato što mi je rekla, brat za dete, kao bar neće dete mi oduzme. Pa dobro, znam, ali brate, hoćeš svaki dan tako, majke. Da ne smeta vas, voli, to što ste plakali, sinoć je pokazalo sa kod tvoje devojke i šta ti je. Jeste. Moja devojka ne pita druge, bar da nastupaju zajedno i pevaju za pesmu Meduz. Ne, samo udate ju braku. To je za... Da se razvede pa da pitaš. To možeš, sad pričaš šta hoćeš, ne nite. Eto jeste. Da pričam kako hoću, pričam jeste. Kako jeste. U pravu si. Ja rekla kako jeste. U pravu si. Ja sam uvek u pravu, zato si plako sinoć. Jesi, da. Zato je bilo sinoć, ja ne mogu da izdržim. 16:49. Slušaj, klošar koja je raspala. Klošar koja je jedna. Mamu, kurvina. Kako ja pokažem tvoje lepe, kurvo? Kako ja pokažem tvoje lepe? Bar nisam abortirala. Ja nikad nisam abortirala. Mica abortus, je li tako? Kako? Mica abortus. Kako? Mica abortus. Pa dobro, ja mogu da izmislim za tebe što hoćeš. Evidentno je da li sam ja nešto ili nisam. Zna se ko je bio napunjen sa 16 godina, ko žurke nije video. Možda budeš videla splavove kad ja pustim moja ždaje da ti smaraju dečka, kad ti budeš u svom selu dok se budeš borila da ti ne oduzmu dete, na klupi kad budeš stajala dok te mama izbacuje iz kuće da se da njen dečko ne gleda tebi u dupe. Vidjet će vam, možda ti mama uđe u reality, pa se objasniš sa majkom, pokažeš ko si i šta si na elitoviziji, govorimo tvoj dečko i ja u paru, verujem da će produkcija da nas postavi. Možda budemo pevali od Devite i Teodore neku pesmu, ili od Sandre Rešić, prerano. A čekaj, ili od Sanje Stanković i Matore Banane. Da kurvi pokažemo ko je i šta je. Dajte mi jedno jaje, dva jaje. Ta kurva mafinke sa matorcima, Sodoma. Ja ne znam da li ti znaš samo da pevaš ili tebi treba neka moralna podpis. Šta si mislila, na šta si mislila kada si izgovorila danas pre podne rečenicu, odnosno već popodne, gde ćete biciklom na Rusiju? Pa otprilike tako nešto, ne znam da, ne znam da li sam baš tako, ali uglavnom da. Pa ne može neko, razumeš, ko mi dolazi lastom do Beograda, meni tu nešto sad da priča, razumeš? Ali ne osmišljam, ne prozivam ja ljude na kontu toga odakle su. Jo, Bože, nego na to što nose u duši, razumeš? Šta ono što nosiš ti u duši? Ja, dobrotu, karizmu, inteligenciju, elokvenciju, čistotu duše, dikciju, alkoholizam i ostalo, sve zašto me prozivaju. Jel da? Da. Ti si nekako prihvatila, rekao bih, kritike na svoj račun i te neke mane koje se izgovaraju. Vole mi mane, joj. To mi pevaju danas, dve, tri lajne, rade me o mi amor, ja na to odgovorim, vole mi mane, joj. Anita, da li si se pronašla ovim prozivkama i o kome to Milica zapravo priča? Pojma nemam. Pojma nemaš? Ma ne. Ti uživaš u svojoj vezi, boli te uvo, uživaš kraj Apolona sa Zvezdare. Ja znam da je Apolon sa Zvezdare Karić. Ja stvarno ne znam, ja za druge Apolone nisam čula. Ja kao neko ko blej po gradu, ja sam tako čula. Pa ne znam se da smo njega na taj način. Apolon, ne znam da li je tačna reč, ali sam čula za Karića, koga ja lično ne poznajem, koga poznaju moji prijatelji, da je to jedna ozbiljnija glava. Sam ja što, ali... Tamara uveliko ovdje o zakucavanju nje, Terze, Nemanje. Ne pitajte šta i kako, ali eto, došlo je do nekog zakucavanja. Sad, kojeg, objasnit će ona to u narednom periodu. Idemo na sljedeći pregled dana. Jedan sat i sedam minuta.
što se tiče Anite, znači nikakav uticaj niko nije imao na mene. Slažem se opet da ne bude ovo što je Ivan rekao i toga sam svesna. Da, kad je klekla kod kreveta i kada je plakala i kada je govorila te stvari, ja imam razlog zašto je nisam pogledala u oči. Koga da pogledam u oči? Da pogledam nekog koji je uzeo moje prezime i sve vreme me lagao. Da pogledam nekog ko mi se kleo ovde i htjela sam da se pomirim s njom. Evo, opet pričam. Samo, evo, samo sekund. Ali ljudi, ona nije glupa žena. Ja ne znam zašto vi nju svi savjetujete. Da pogledam nekog. Milane, pravo, ja mogu samo da završim. Moram vas ovako pričam, ono baš što osjećam. Imala sam strah da je pogledam u oči, zato što svaki put kad sam je pojeto, ne kažu što hoće, mene to još uvek boli. Svaki put me je lagala. Kad se klela Alekseja, svaki put me je lagala. Da li je morbidno, da li nije. Ja više ne verujem ni njoj, ni njenim rečima. I zna da bez obzira na sve, da je nikad ne bi oterala. Ko što zna da je nikad ne bi udarila. Ko što zna da ovde kad ja sam plakala za neke stvari, kad je rekla da to radim, da bi ispala žrtva kad se vratila sa suđenja, zna da nije bilo tako, nego da sam se vezala za određene stvari iza nju. Znači, ona mora, nemojte da zaboravljate stvari da Anita nije osoba koja mene ne poznaje. Ona mene poznaje jako dobro. Anita da želi ovo da prestane, ona bi se ponašala kao što se ponašala sa Zolom, kao sa Markom Markovićem kad je ušla u odnos sa mnom. Anita, onim što je pokazala u petak, ne želi. Njenim podsmehom, njenim dodavanjem, neću ti sad reći za bebicu, ja znam. Dođete, kažete, 24 časa ih pratimo. Pa kako onda ne vidite da je otišla bebici to da kaže? Kako? Naravno da svi mi ovde, pogotovo ja, Anita, evo ja vam kažem. Kum, ja mi saznaj šta je rekla bebica. Milion stvari. Ja milion stvari ima, samo dana. Sekund, milion stvari ima gde ja prva ovdje od kamera krijem, znam da iskoristim momena, to su 3-4 minuta da kažem šta imam da kažem. Ko što znam kako je došlo do Anjane. Ja te sada... Ja samo govoram i tada sam rekla da ću uvek uzvratiti isto. Kao i tog dana uvek ću ti uzvratiti isto bez obzira što ja te ništa nažao nisam uradila. Nisam ni rekla. Ni ovdje u kući, ni napad. Osim u šestnici kad sam se onako ponašala prema tebi. Ništa ti, nažao, nisam uradila da bi mi rekla... Samo sekund. Da bi mi rekla tamo na vratima kad smo se svađali da se ti meni svetiš. Ja tebi ništa nisam uradila. Druga stvar, ti se ponašaš prema meni onako kako bi ja trebala da se ponašam prema tebi. Ti si u srećnoj vezi, zaljubljena, sve ti je super. Ti dalje imaš potrebu da iznosiš stvari o meni. A ja u ponedeljak došla da, u petak da te zamolim da to ne radiš. Postigla si, ja znam šta ti hoćeš, ja znam koliko god da ti pričaš, ja znam da ja tebi ovde smetam. Ja nisam takmičar, to moraš da shvatiš. Ni jedne sezone bila nisam ni ova. Ulazim za svoj honorar. U meni nemaš konkurenciju, to da znaš. Postigla si šta si htjela. Ovo će biti poslednja emisija gde se opet pravdam. Ja bežim, ja sam više ovo realiti provela u odvoru ni suda nego s vama. Ja vas ne razdvajam, niti želim da vas razdvajam. Ja reč ne bih rekao. Jeste. Reč ne bih rekao, ali kada krenu o braku, njoj naravno da ću se odbranim. Anđelo, znajte da ću, ja uvek ću se braniti. Meni, ja se branim. Ti možeš ja da napadam. Shvatiš da ti kao osoba, ti si meni nebitan u glavi, meni je bitna ova žena. Znam, ali ako... Ona mene znam. Boli, ti mene boliš. Znam ja to, ali ja tebi objašnjam da ću ja da se branim kogod me napadne. Svi da si ušao sa namerom, da se osvetiš. Svi da si ušao sa bilo kojom namerom. I da nisi, meni ti ništa ne smetaš. Ja sam s tobom raspravila to i to što je branio. Ali ja hoću da branim nego sad. Ja ti kažem, ok, branj, ali isto tako. To ne znači da ja tebe provociram, niti ona. I ona će se braniti. Ne možeš da, ja ti kažem, ja je znam. Isto ko što na početku smo se obostrano provocirali. Obostrano, kad se mi govorio, isto tada tebi ne verujem ništa i razumem. Ali ona te, ali ti kaže ona tebe provocira i kad kaže ne zanima. Dobro je, slađo, pa šta da čuti, ne razumem, da je zavežem usta. Ljudi, neću rođe da je tebe. Ti, ja tebi ne zameram ništa, ti si sad njen dečko i da si ušao sa osvetom bez osvete i sve, ti si meni primar. Ti mene ne možeš da povrediš, ti mene možda možeš da iznerviraš tako što ćeš možda neku laž reći ako kažeš laž. Ti mene ne, može samo ona. 2 sata i 8 minuta. Zašto ne pokušaš da spustiš loptu sa Urošem i da se opet svo troje lepo družite? Ne možemo spustiti loptu. Kako ne možeš? Ne može. Čekajte! Ne može ovdje. Tražite reč! Onaj, Milane, ne želim. Jednostavno, meni nije njegovo ponašanje prirodno. Jednostavno, mislim da je on totalno skrenuo se kog puta, da nije više onaj stari Uroš kad je meni on
prijao... Što baš djeluje normalno? Ne. Ono zadnji. Dobro. Ne, pa ne. Onome kome djeluje normalno djeluje, meni ne djeluje, ne možemo spustiti loptu, nikad nećemo spustiti loptu. Ne odgovara mi njegovo prisustvo, neke stvari koje je iznosio i koje je radio protiv mene, išao kod Justina, oblajavao me. Ovdje je govorio kako sam ja palila auto, kako nisam, kako sam ovo, kako sam ono. Ne možemo je nikad, Milane, spustiti, niti ćemo je spustiti. Eto, uspela je. Janjuš, ja nemamo komunikaciju već dva dana. U prolazu mi se više ni ne javlja. Dva mjeseca neću imati komunikaciju. Kažem, ako navi vas sad stvari što ne, ne znam zašto, Milane. Nekako, Janjuša nisam uvredio. Janjuša nisam isto kao što ga je ona izvredio. Što najgore, mislim, najbolje. Ja mislim ti njih oboje voliš. Ja volim, da, ali nekako, Aneli, nije mi prišlo uopšte da prošetamo. Nije mi rekla, Uroš, da prošetamo, da razbrimo neke stvari, da ti se izvinim za neke stvari. Ne, ona tera po svom. Zato što ego neće, ona je egoista. Njoj je bitno da ego bude, razumeš? Egoista stalno. Da, egoista, ne želi da prizna da je kriva, ne želi da prizna, nego ona je za sve u pravu. Eto, uspjeli u toj namjeri. Juče mi je čak rekla Milane da ja psa neću pipnuti. Da kad, se bas, da kad pas bude došao da prema psu, da ja neću smeti da pipnem tog psa. U kameru je govorila kako hoće mopsa, kako neće Jack Russella. Ne znam zašto ona nije radila taj zadatak, nego sam ga radio i ja. To govori o njoj, eto, uspjeli u namjeri, razdvojila me od Janjuša. Nekako krivo mi je zbog toga, jer ja Janjuša stvarno volim. Ja još me zbog nje nazvao kvarnim. Ja ne znam po čemu sam ja kvaran, ali okej. Ne znam. I što se tiče njihovog odnosa, oni sami neka odlučuju. Ja tu niti imam živaca, niti volje. Pravo da ti kažem, niti znam sam sa sobom šta će o nje njih dvoje, da li će se pomiriti ili ti... A što se njega lično tiče, ako nastavi da se ponaša kao što se ponaša, iskreno, ne da neću progovoriti riječ, nego neću progovoriti... Ne interesuje me. Vratili smo se u studio, kaže Tamara, ja se i dalje borim. Tamara, hoćeš li se ti izboriti ovako, kad smo došli do samog kraja, da se vratiš u elitu i pokažeš pravu Tamaru ovakvu kakva zaista jesi, da ne bude tih blokada, da ne bude onako ono što se kaže neke sabotaže, da ideš u neke ćoškove, nego da budeš transparentna. Pa iskreno ti budem Delila, dakle ja nisam bila sabotirana, nisam sabotirala sama sebe, nego nešto se desilo, čudno se desilo. Čudno se desilo. Ede, svi ja negde... Ja ne znam zašto nisu mnogi snimci izašli gde se ja recimo mackam onako atraktivno priložu. Pa što, taj snimak nije interesantan, ja verujem da jest. Možeš još... samo molim te brzinski da pokažeš kako si se mackala, a snimak nije izašao? Ne mogu. Aj, molim te, demonstriraj nam. Pa bio je to rad, ono, raširila sam nogica, ovaj rad, ovako. Aha, znači, tako? I sad da vam ne opisujem svoj donji veš, ono kako sam bila i sad ja se mackam ovako i toga nema. Mislim, čudo mi je da nema. Ovamo ispred pokrivača bilo što da se desi, kao nešto se pokazuje, a Gypsy kad se mackala, lickala, a znam da su sve tri kamere bile uprete u mene. Dakle, ja znam nešto, ali ne baš ono, mislim, neću da pričam. Ali nema veze. Vidjet ćemo. Ako budem ušla... Biće baraž sigurno. Ja se nadam da će tebe biti ukazana još jedna prilika, pa da zaista se pokažeš u pravom svjetlu. Hvala ti puno što si bila moja gošća večeras. Hvala tebi što si me pozvala, Delila. Uvijek. A vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji. Vidimo se drugom prilikom. Već sutra u isto vrijeme na istom mjestu bit će neko od mojih kolega. Ljubim vas i volim vas puno. Ćao. Ćao, pozdrav svima, hvala.